Dobar dan. Želim da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu u svoje lično ime ispred Centra za evropske politike kao organizacije koja implementira projekat podizanja nivoa razumevanja građana o pravima i obavezama u izvršnom postupku na lokalnom nivou. Iz ovog dosta ekstenzivnog naslova krije se, čini mi se, još ekstenzivnija i komplikovanija problematika sa kojom svi kao građani se susrećemo u nekom momentu. Svi smo imali sigurno situacije u kojima smo se našli suočeni sa rešenjem o izvršenju, pogotovo kada je reč o rešenjima o izvršenju radi naplate komunalnog potraživanja. Znači, to su ona potraživanja koja su vezana za komunalne i srodne usluge. Ta potraživanja čine više od polovine svih predmeta izvršenja na godišnjem nivou. Znači, puno je takvih situacija, veliki broj građana se susreće s njima, međutim, nisu građani dovoljno informisani kao koja su njihova prava i obaveze u tim situacijama, ne snalaze se, ne znaju način kako da se suoče sa tim. Tako da pokušavamo ovim aktivnostima da na neki način pomognemo građanima kako bi bolje se ne rešili, naravno suočili se pre svega sa problemom, iskoristili ona prava kojim stoje na, koje su im dostupna prema zakonu, izvršenju i obezbeđenju. Danas smo u Kragujevcu na jednom, rekao bih, završnom događaju, završnoj konferenciji, predstavljanju rezultata projekta koji smo realizovali u proteklih godinu dana uz podršku USAID programa, odnosno projekta Vladavina prava. Danas ovde sa nama su gospođa Snežana Ćirković, direktor javno-stambenog preduzeća Kragujevac, koleginica Smiljana Zubanović, javni izvršitelj ovde sa sedištem u Kragujevcu, Zora Nikolić, predsednik organizacije potrošača Kragujevca, koja, kao što vi Kragujevčani znate, je fokalna tačka za pomoć i podršku građanima koji se kao potrošači obraćaju za pomoć, a često su im upravo ove potrošačke organizacije jedina adresa. I Nebojša Lazarević, glavni pravni ekspert na projektu ispred Centra za evropske politike. Pored sagovornika ovde u Kragujevcu imamo i na online vezi i još nekoliko sagovornika sa kojima ćemo se, koje ćemo uključiti tokom daljeg razgovora. A za početak bih zamolio, ja se nadam da je kolega Dušan Petrović iz USAID projekta Vladavina prava na vezi, pa možda da čujemo tvoju pozdravnu reč, tako da kažem. Dušane, molim te, samo uključi ovaj mikrofon, pretpostavljam si mi mute. Sad će biti dobro, ja mislim. Molim te, hvala Dušane. Dobar dan svim učesnicima i zaista veliko hvala na kontinuiranom i posvećenom učešću u aktivnostima ovog projekta. Moj utisak ove godine jeste da kvalitet diskusije ide, da je išao nekim uzlaznim tokom i čini mi se da je svaka bila sadržajnija i konstruktivnija od prethodne. Koliko sam uspeo da prebrojim, ove 10. po redu, pa su eto i negde i očekivanja u skladu sa tim. Ova aktivnost deo je šireg opsega rada USAID-ovog projekta Vladavine prava, koji je u saradnji sa Ministarstvom pravde, Komorom javnih izvršitelja i drugim partnerima u prethodne 3 godine podržao reviziju pravnog okvira putem izmena zakona o izvršenju i obezbeđenju, zatim razvoj kapaciteta komore javnih izvršitelja u smeru standardizacije poslovanja, bolje komunikacije i samoregulacije profesije, kao i tematskim obukama javnih izvršitelja i drugih učesnika u izvršnom postupku. Projekat je doprineo i razvoju određenih digitalnih alata poput elektronske oglasne table suda, pravosudnog informacionog sistema, aplikacije ZIL koja omogućava
komunikaciju izvršitelja sa katastrom, kao i niz procedura koje treba da doprinesu boljem i redovnijem nadzoru nad radom javnih istražitelja. Vrednost ove inicijative Centra za evropske politike vidimo u sledećem. Prvo, izabrana je tema koja se nalazi, centralna tema koja se odnosi na postupke u komunalnim predmetima, koji zaista u najvećem procentu učestvuju u svim predmetima izvršenja. Zatim, u ovih godinu dana potvrđeno je da je konstruktivan dijalog neophodan i moguć u ovoj složenoj temi, kako iz ugla dužnika, tako iz ugla poverilaca. To je naročito važno jer se projekat sprovodi u godini i okolnostima koje su veoma otežale ovakav format partnerskog rada i dijaloga. Mislim da je prepoznata važnost edukacije građana i po prvi put su razvijena konkretna i praktična uputstva na nivou lokalnih samouprava koje su distribuirane korisnicima komunalnih usluga i koje su, rekao bih, sačinjena jednim jezikom koji je razumljiv široj javnosti, ne samo isključivo stručnoj. I poslednje, ali ne manje važno, rekao bih da je pronađen toliko neophodan ton ili model diskusije o sistemu izvršenja koji je prilagođen i dužnicima i poveriocima, odnosno u ovom konkretnom slučaju i građanima i komunalnim preduzećima i javnim izvršiteljima. Pored javnih izvršitelja koji se tradicionalno odazivaju pozivima za učešće na ovakvim događajima, ja bih se posebno zahvalio predstavnicima gradskih uprava i komunalnih preduzeća Kragujevca, Kraljeva i Pančeva, kao i potrošačkim organizacijama i udruženjima građana, naročito organizaciji potrošača u Kragujevcu, koja se veoma aktivno uključila u ove aktivnosti. Eto, toliko uz nadu da će iskustva i modeli edukacije građana, ali i formata i ovog tona dijaloga koje je CEP razvio u ovom projektu, biti od koristi i drugim lokalnim samoupravama u budućnosti. Ja prepuštam reč moderatoru današnje diskusije. Kolega koji su danas ovde prisutni s nama, na vezi će se tokom daljeg diskusije uključiti i gospodin Novica Lišanin, član gradske uprave, gradskog veća, to jest Kraljeva, upravo zadužen za tematiku rada komunalnih preduzeća, i gospodin Filip Stanković, javni izvršitelj iz Pančeva. Zašto? Zato što smo ovim projektom fokusirali tri grada, Kragujevac, Kraljevo i Pančevo. Tu smo fokusirali aktivnosti i sa ciljem, pre svega, kao što rekao, podizanja nivoa informisanosti građana u ova tri grada, kako bismo što je moguće više predupredili ove situacije, što je moguće više prevenirali pojavu izvršenja, ali ako se i dogodi ta neprijatna situacija, znači kako građani u toj situaciji na što konforniji, što jednostavniji način i što je takođe bitno na način u skladu sa zakonom zaštite svoja prava i interese. Ali da počnemo možda od uloge, one nezahvalne uloge, to je poverioca u izvršenju, u izvršnom postupku, to je ta nepopularna uloga u kojoj se nalaze komunalna preduzeća. Naravno, korisnici usluga moraju da plate te usluge. I kako vi, gospodine Ćirković, vidite postojeće stanje na ovome planu? Čini se da se može primetiti jedan trend poboljšanja urednosti plaćanja i poznavanja nekih prava i obaveza, ali opet s druge strane nije to još uvek na dovoljnom nivou svesti kada su građani u pitanju. Pa ja se prvo moram zahvaliti što prisustvujem završetku ovog projekta koji je sprovela vaša organizacija Centar za evropsku politiku uz svestranu pomoć USAID-a. Zašto se zahvaljujem? Iz jednostavnog razloga što sam zaista videla rezultate takvog jednog projekta i iskreno moram reći da sam na početku samo bila nevrni Toma, misleći da je to još jedan od onih projekata koji neće dati ili ostaviti iza sebe nikakav trag. Međutim, sama zakonska regulativa koja je promenjena negde 2011. ili kada se krenulo sa promenom u naplati, pre svega ja se ovde fokusiram na komunalne usluge, dovela nam je do zaista značajnih promena.
mi poverioci komunalne kuće smo dobili jedan efikasni sistem naplate kroz izvršni postupak. Dužnici su dobili, a nadam se da se Smiljana neće naljutiti na mene zbog toga što ću reći, možda najomraženiju profesiju u Srbiji. To je profesija izvršitelja, javnog izvršitelja. Svi građani Srbije, odnosno ne možemo generalizovati, ali svi dužnici su ogorčeni na rad izvršitelja, a ja mislim da je to pre svega nepoznavanje zakona i zakonske regulative. Komunalna preduzeća moraju pružiti kvalitetne usluge. Svi mi kao građani moramo da imamo čiste ulice kojima hodamo, moramo da udišemo čist vazduh, da imamo tople domove. I to je obaveza komunalnih preduzeća da zaista daju sve od sebe svojim radom i odnosom prema tom radu da poboljšaju kvalitet građana. I to nije ona prazna rečenica da su komunalna preduzeća tu zbog građana. Komunalna preduzeća zaista moraju da obavljaju tu svoju društvenu funkciju. S druge strane, kao što imamo pravo na sve ovo što sam navela, mi imamo i obavezu da izmirujemo obaveze, naknade za komunalne usluge. E sada, kada bismo bila jedna sasvim uređena država, tu bi se moglo i staviti tačka i reći kraj je, potrošači izmiruju svoje obaveze, građani komunalne kuće pružaju kvalitetne usluge, međutim, mi ne spadamo baš u tu grupu tako uređenih država. Tada na scenu stupaju problemi oko nepoznavanja zakona, odnosno ili selektivnog tumačenja zakona u delu koji se odnosi da možda malo bolje poznajemo naša prava ili mislimo samo da imamo prava, a možda zanemarujemo obaveze. E, upravo zbog toga što je Centar za evropsku politiku na jedan jednostavan način krenuo u ovaj projektni zadatak, ja sam iznenađena i rezultatima čitavog ovog projekta. U Kragujevcu se zaista vidi da se unazad dve godine došlo do kvalitetnog pomaka i u razumevanju prava, ali i u razumevanju obaveza, a vezano za način izmirivanja njihovih obaveza po osnovu komunalnih usluga. Puno hvala i zaista ohrabruje ovo vaše viđenje da smo uspeli možda makar da pomerimo malo. Ova tema nije uvek u centru pažnje. Nažalost, u javnosti se ne posvećuje dovoljno pažnje, a mi smo nekako preuzeli tu jednu nezahvalnu ulogu da jednu nepopularnu temu popularizujemo i da je približimo građanima i da pokušamo da im osvetlimo tu situaciju i sa pravnog aspekta i sa ekonomskog. A tu je ta nezahvalna uloga još, da kažemo, teža kad je reč o javnim izvršiteljima. Kako je vaše viđenje kada je reč o postojećem stanju? Da li vi osjećate pomak malo među dužnicima ili još uvek se nailazi na neke prepreke koje smo ranije uočavali? Dobar dan svima i zahvaljujem se na pozivu. Što se tiče prepreka koje mi kao najomraženija profesija u Srbiji imamo, pomak je toliko mali da ja se vama zahvaljujem da jedini, znači USAID i Centar za evropske politike je pokrenuo temu da se izvršitelji prikažu u onom svetlu u kome jesu. Jer je medijska, ajde da kažem, prikaz izvršitelja od samog početka bio vrlo negativan, što su ljudi naravno prihvatili i dalje još uvek postoji. Malo je bolja situacija, ali mi smo još uvek na udaru velikog nezadovoljstva građana, jer to upravo ono što je gospođa Ćirković govorila, da ljudi shvataju da imaju prava, ali ne shvataju da imaju i obaveze. Pritom, neinformisanost o pravima koje stranke, odnosno građani, mogu da ostvare u izvršnom postupku, govorimo konkretno o komunalnim potraživanjima, ja mislim da vrlo mali broj ljudi zna koje su njihova prava u konkretnom slučaju kad izvršitelj zakuca na vrata.
Posledica je ta zapravo što ljudi ne čitaju pažljivo rešenje o izvršenju. Ja iz iskustva znam da kad neko pozove, ne okrene stranu da pročita. I onda se ima pogrešan utisak da mi ne dajemo pouku o pravnom leku, da oni nemaju više nikakva prava, da su sad oni u kandžama izvršitelja, uslovno rečeno, i da ćemo mi ne znam šta da im uradimo. U stvari, poenta priča u tome da mi samo radimo svoj posao, a građani treba da budu dovoljno savjesni i da ispunjavaju svoje obaveze. Ja razumem i socijalni moment izvršnog postupka, ali za to treba da se brinu druge institucije. Što se tiče kolega, naših postupanja, vrlo smo korektni. Gospođa Ćirković zna šta sve može kod nas izvršni dužnik i kako da plati i šta da plati i na koliko rata i sve. Znači, sasvim je... nije nikakva uvreda dobiti od javnog izvršitelja rešenje o izvršenju. Ljudi to shvataju kao ličnu uvredu. I onda smo mi tu prvi, u prvim redovima, borbenim. Malo se poboljšala slika, ali imam utisak da kad god se ima negativne konotacije u javnosti, da ta slika, odnosno taj procenat ljudi koji počinje da shvata, pada. Bio je jedan od ciljeva naših kad smo i ušli u ovaj projekat. Naš cilj je bio da se donekle skine ta stigma. I kad je reč o građanima koji kao potrošači i kao korisnici usluga dobiju to rešenje, suočeni su sa njim, nije sramota. Nikome nije sramota, dogodi se svakome da duguje, da mu dospe, da nije platio blagovremeno, nekada uplata nije dobro evidentirana, nekad je pogrešan račun, sve se to događa. Znači, to su situacije koje građani prosto moraju da prihvate kao normalne. I drugo, takođe, javni izvršitelji i tu treba skinuti tu jednu stigmu koja se, nažalost, javlja u javnosti, posljedica jednog senzacionalističkog prikazivanja. Yes. Uvek se prikazuju medijima samo incidenti, samo kada se pojavi problem, a redovne situacije koji su hiljade predmeta, to je nekada, da kažemo, redovno postupanje u kojima, nažalost, dovoljno pažnje se ne posvećuje. Ja bih možda pokušao da uključimo sada gospodina Novicu Lišanina, člana Gradskog veća Kraljeva, da čujemo iz ugla lokalne samouprave. Lokalna samouprava je nekako krovna organizacija, rekao bih, kada je reč o radu komunalnih preduzeća, ali i građani koji se javljaju kao korisnici komunalnih usluga su građani jednog grada i tu postoji jedna obaveza, čini mi se, lokalnoj samoupravi da poboljša i nivo informisanja i položaj tih građana kao korisnika tih komunalnih usluga. Kako vi, gospodine Lišanin, ja se nadam da se čujemo, kako vi vidite iz ugla Kraljeva, iz ugla znači lokalne samouprave Kraljevo, kakva je situacija na planu izvršenja u komunalnim predmetima? Vidite, pre svega dobar dan svima i veliki pozdrav iz Kraljeva. Iskustva su različite svuda i u svakom segmentu ima različitih iskustava. I složio bi se sa svim govornicima do sada. Da, komunalna preduzeća imaju svoje probleme. Problemi su tu da bi se rešavali. Izvršitelji, naravno, koji su uvek predstavljeni, nažalost, u negativnoj konotaciji, imaju svojih problema, ali ono što bih ja pohvalio i ono što je jako dobro, to je da ovaj posao koji radimo polako stiže do građana. Samim tim, kako bih rekao, problemi počinju da izlaze na videlo, a samim tim se javljaju i rešenja za sve te probleme. Još jednu stvar koju bih jako pohvalio, to je ova stvar. Ovo je odličan letak i odlična stvar koju radimo i za koju smo zaslužni svi zajedno, svi ovde koji sedimo. Naravno, najviše su zaduženi Centar za evropske politike USAID i veliko hvala njima. Mnogo je bitno da komunikacija između gradskih uprava, ova tri grada za početak, naravno kasnije za sve gradove, da komunikacija između gradskih uprava, javnih preduzeća i krajnjih korisnika usluga
bude povezana i da počne da se realizuje. Samim tim, znači samom komunikacijom, naš narod je takav, jednostavno mi smo specifičan narod i nama svest prvo treba da se podigne, slažem se, to ide jako polako, ali opet ponavljam, problemi polako počinju da se rešavaju i samim tim dolazimo do situacija gde će i krajnji korisnik biti zadovoljni i javno preduzeće koje će imati veću naplatu, samim tim i povećati svoju sposobnost izvršavanja osnovne delatnosti kao što je recimo iznošenje smeća i na kraju krajeva i gradske uprave, to jest gradovi kao osnivači javnih preduzeća će biti zadovoljniji jer će imati, ajde reći ću to, manje obaveza prema javnim preduzećima i moći će da se posvete drugim vrstama problema. Znači, ovo je jedan proces koji, meni se jako sviđa to, ovo je jedan proces koji jednostavno uzročno-posledično rešava probleme i gradskim upravama i javnim preduzećima i krajnjim potrošačima. Ono što je jako bitno i što ponavljam, to je da treba da se nastavi da se radi na marketingu, da nastavi da se radi, da se rade ovakve stvari, znači da se povećava komunikacija. Ovo je klasična gerila. Ovo je gerila i ovo je super stvar. Ljudi, znate i sami, naši ljudi vole da im dođu, pa ovo je posvećivanje pažnje krajnjim potrošačima, a samim tim i podizanje svesti, da ljudi znaju da izvršenje nije bauk. Nije bauk. Jednostavno, ljudi možda u tom trenutku nisu imali sredstava da plate, možda su upali u, ajde da kažem, u neki finansijski džep gde nisu mogli da izvrše svoje obaveze, ali dešavaju se stvari kao što je izvršenje. Kada izvršilac pokuca na vrata, stvarno to nije ništa strašno i treba da se rešavaju probleme. Mislim, opet, uvek se vraćam na tu stvar da smo došli do suštine stvari gde ćemo rešavati probleme, jer generalno i bavimo se problemima, to jest njihovim rešavanjem. Ono što mi je jako drago i što je jako bitno, vratit ću se samo na ovo obaveštenje, vidim da su građani zadovoljni, dolaze s ovim, dosta su im stvari jasnije i mislim da jeste, stvari idu polako, da se razumemo, ali su pokrenute sa mrtve tačke, što je jako bitno. Ja bih se zahvalio stvarno svim učesnicima i rekao i da je moje mišljenje da mislim da radimo dobar posao. Puno vam hvala i ovo vaše viđenje također nas ohrabruje da smo uspeli u Kraljevu da pomerimo možda stvar sa mrtve tačke. Naravno da taj progres nije ni dovoljan, niti ne zadovoljava sve koji želimo da se ta stvar osvetli. Jedan od posledica osvetljavanja problema jeste da se otkloni strah. Jer kada izvršitelj pokuca na vrata, prva reakcija građana je strah. Prva sledeća je često potrče da plate. Pa i ne gledaju da li je baš ispravno, da li je to sve obračunato i tako dalje. Nije ni to dobro. Tako? I to treba ispitati, videti rešenje, videti, ispitati sadržinu, dugovanje, možda je deo plaće, možda nije evidentiran, tako dalje, ne iskoriste ni svoje pravno sredstvo. A piše, kako reče kolega, pardon, koleginica, na drugoj strani piše šta je pravno sredstvo, kada se podnosi, kome se podnosi i tako dalje. Znači, to je simptomatično. Ja ću samo kratko da iskoristim i gospodin Lišanin mi dao like ovako kao uputio me na jedno iskustvo. Pre neki dan je izašao jedan, nažalost, vrlo loš i netačan napis u jednim dnevnim novinama pisma čitalaca. Jedan od građana koji je dobio ovaj letak je komentarisao gde piše koje je pravno sredstvo i kakve su posledice. Pisalo je na drugoj strani letka. Znači, to je potpuno neverovatno. Znači, čovjek je komentarisao kako niste dali informaciju, a informacija se nalazila na drugoj strani letka. Meni je to bilo potpuno neverovatno da ljudi, znači, dobiju papir gde je vrlo jednostavno pojašnjeno, a opet se dogodi eto da nije ni to dovoljno da je potrebno da se okrene druga strana da bi se sagledalo. Ali uvažavamo, građani nisu dovoljno informisani, nisu ni pravno obrazovani, što je sve potpuno normalno. Potrošačka savjetovališta su, nažalost, možda trenutno jedina adresa koju se građani mogu
obratiti za kvalifikovanu i kompetentnu pomoć u ovim situacijama. Voleli bismo da je toga više. Kako to, Zorane, u Kragujevcu? Znam da si ti na prvoj liniji fronta i da ti se često građani javljaju sa mnogim temama, ali između ostalog i sa komunalnim problemima. Pitanja je zaista mnogo i sad potrošači razmišljaju na koji način treba neko ko se bavi zaštitom njihovog prava da se ponaša u ovakvim situacijama. Hajde kratko da se osvrnemo zašto je taj poziv, odnosno dolazak izvršitelja, simbolično rešenje, neprijatan. Neprijatan je pre svega zato što potrošači ne razumeju da izvršitelji ne uzimaju novac za sebe, već pre svega uzimaju novac za nešto što potrošač duguje, a nije se pre toga iskoristilo sve ono što je trebalo. I druga situacija koja neumitno upućuje na to jeste što je to daleko više od onoga što on duguje. To je naravno pitanje za neku drugu temu i možemo pričati o tome, ali ja bih se vratio na sam početak jer tema je negde šta kad izvršitelj zakuca. Hajde da ne zakuca. Dakle, komunalne usluge su kao i svaki drugi tip usluga ili robe na kraju krajeva vrlo jasan potrošački odnos. Dakle, kada kupite bilo koju robu ili koristite uslugu, vi imate prava i obaveze. To je ugovorni odnos dve strane. Uvek bilo i ostaće. Koliko niste zadovoljni bilo kom uslugom, pričali smo o tome i ranije, da li kontejner za smeće nije postavljen kako treba, da li kamion nije odvezao pa vi niste mogli da odložite svoje smeće, da li vam je grejanje bilo slabije. Postoji procedura. Dakle, hajdete i stalno pričamo o tome da li je bitno da potrošač zna šta treba da radi. Naravno da je bitno. I pored ovoga što je gospodin Lišanin pomenuo da smo mi neobičan narod ili šta već, ja bih samo dodao da smo mi pasivni, jako smo inertni. Dakle, postoji hiljadu načina da se mi kao potrošači informišemo o svojim pravima. Dakle, sada bilo ko je informatički pismen može otići na internet, ukucati najprostije pitanje i izaći će mu odgovor. Ali prosto mislim da postoji ta neka kulturološka prepreka u glavama prosečnog srpskog potrošača da on, iako zna da nešto treba da plati, iako zna da postoji nekakav odnos, on razmišlja, pa dobro, možda neće mene. I dolazimo do toga da je dug od par hiljada dinara višestruko uvećan. I kome to onda ide u prilog? Pa ne ide ni komunalnim preduzećima, zaista je tako. Komunalna preduzeća na kraju krajeva naplate samo kamatu i ništa drugo. Sad će neko reći dobro, u redu, ali onda zarađuju izvršitelji. Sad je pitanje, je li to dobra zarada, je li to laka zarada? Ne znam. Evo, koleginica Smiljana je svojim pogledom dala dovoljno obrazloženja meni. Verovatno je to muka i njima. Dakle, nije lako videti sve te čudne situacije kada potrošači nemaju od čega da plaćaju, što nas vodi ka otvaranju potpuno nove teme koje se negde stalno provlači ugroženi potrošači, socijalne karte. Dakle, mi u Zakonu o zaštiti potrošača imamo tu jasnu propisanu obavezu, a taj zakon je posetiću od 14. godine na snazi, da ministarstvo nadležno za poslove zaštite potrošača mora da definiše ugroženog potrošača. Dakle, ne mislim samo ugrožen na jedan način, na hiljadu različitih načina. Govorimo recimo o dostupnosti usluga pored ostalog. I tu dolazimo do toga da li je sistem postavljen kako treba. Da li su propisi dovoljno usklađeni? Odgovor na sva ta pitanja verovatno jeste, ali šta nam onda nedostaje? Pa nedostaje primjena u praksi. Ne može zaštita prava potrošača biti posao jednog ministarstva, niti ovi probleme o kojima mi sada pričamo mogu da se reše za neko kratko vreme. To je proces. Mi moramo da izgradimo svi zajedno jednu potrošačku kulturu, da razumemo da ukoliko nam je određena usluga isporučena, postoji jedna naknada za bilo kakvu uslugu. Ja vrlo često pravim paralelu, neću porediti prodavnice, odemo na pijacu, kupimo kilogram jabuka ili banana, znamo šta smo dobili i to platimo. Dakle, ponovit ću, hajde da se ne bavimo naslovom današnje diskusije i da zaboravimo trenutno na izvršitelje. Hajde da iskoristimo sve ono što možemo, dakle, prigovori, reklamacije, ponovit ću i ovde. Ukoliko potrošač nije zadovoljan bilo kojom uslugom, treba da se obrati pružaocu usluge. On je dužan da odgovori u roku od 8 dana. Dakle, tu postoji prostora da se radi. Kad već dođe do postupka o kome sada govorimo,
Jako je teško. Jako je teško u smislu dokazivanja da li ste nešto uradili ili niste. Zapravo, s druge strane, jako prosto. Imate s jedne strane dugovni saldo, s druge strane potražni saldo. I ako smatrate da jeste platili, kad govorimo recimo o greškama i tako dalje, to je lako dokazati. Ali je bitno da se ne ćuti. Bitno je to negde provejava tokom ove diskusije, da li sramota ili šta god. Mislim da nije sramota. Mislim da... Nije samo to ni pitati, nije samo to obratiti se za pomoć. Mislim da potrošači jednostavno smatraju da će problem nestati sam od sebe, a zapravo neće. Kasnije ćemo malo i o tim ključnim problemima koje smo uočili. Neki su, da kažemo, opšte poznati, neki su vrlo specifični baš za ove teme komunalnih predmeta i izvršenja u komunalnih predmetima. Ali je situacija dosta kompleksna i na pravnom planu, pa bih malo da Nebojšu zamolio da to malo osvetlimo. Mi ovdje sad govorimo i o izvršnom postupku, i o komunalnim uslugama. Tu je splet nekih propisa koji je merodavan. Neko je se građanin, kada dobije rješenje, on je u ulozi izvršnog dužnika. A mi pominjemo i potrošač. Na njega se primenjuju propisi o potrošačima. A iz domena komunalnih usluga, tu je zakon o komunalnim delatnostima. Dosta je komplikovana ta pravna situacija, čak i za pravnike. Tako da, kako je tvoje najbolje viđenje? Da li smo makar tu malo uspeli da pomerimo? Dozvolite samo na početku da se i ja zahvalim ne samo učesnicima današnje rasprave, već svim onima koji su i u posljednjih godinu dana, a i u našem prethodnom projektu, učešćem i na drugi način doprineli da ovo bude, rekao bih, veoma uspešno okončano. Zašto smo i izabrali Kragujevac, Kraljevo i Pančevo? Pa jedan od razloga je bio zato što su tu najaktivniji na prethodnom projektu bili i potrošačke organizacije, i lokalne vlasti, i izvršitelji sa kojima smo radili. Pa smo eto sada imali prilike da zaista uđemo u detalje i da, čini mi se, osvetlimo ovaj problem ne samo sa pravnog, nego sa jednog vrlo praktičnog stanovišta. Ja bih podsjetio da je naša država, Republika Srbija, potpisivanjem i kasnije ratifikovanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom preuzela na sebe jednu pravnu obavezu članovima od 72 do 79 ovog sporazuma da svo svoje buduće i postojeće zakonodavstvo harmonizuje sa pravom Evropske unije i ne samo to, već i da nivo zaštite potrošača dovede na onaj koji, kako se zove, važi u zemljama Evropske unije. Nažalost, mi imamo tu jednu, kako da kažem, kulturu koja je veoma formalistička i mi smo to doživjeli, izgleda kao da je potrebno donesemo jedan nov, modern zakon o zaštiti potrošača i da je to dovoljno. Kao prvo, i taj zakon se prilično ne poštuje, kao što je ova naša pravna analiza pokazala i postoje razlozi za to. A drugo, možda još bitnije, postoji bezbrojni drugi i sektorski propisi, a i drugi propisi koji imaju, kako da kažem, procesni karakter. Među njima je u ovoj našoj pravnoj analizi posebno istaknut zakon o komunalnim uslugama, koji je veoma zastareo, rekao bih, veoma nedorečen i u potpunosti neusklađen sa evropskim potrošačkim makar pravom. Mi imamo jedno iskustvo u Centru za evropske politike koje kaže uvek jurite ministre i vladu u prvih 100 do 200 dana njihovog rada, jer su tada najreceptivniji da slušaju i da eventualno neke promjene možete da im objasnite. Pa smo sada iskoristili to relativno novo rukovodstvo nadležnog ministarstva za ovaj zakon, znači ne trgovine, već ministarstvo nadležno za komunalne delatnosti, a to je ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture, kojima smo već dva sastanka imali. Na ovom drugom sastanku smo im naše nalaze veoma konkretno predstavili. I oni su nama objasnili da postoji jedna srećna okolnost, a to je da je izmena i dopuna zakona o komunalnim delatnostima već predviđena zakonodavnim planom vlade za ovu godinu. Doduše, ne zbog ovih razloga koje smo mi ovdje istakli, već zbog nekih njihovih problema sa inspekcijskim nadzorom i sličnim nekim temama. Ali su oni izrazili, kako se zove, želju da kada već se menja propis, da im mi pomognemo i da dvoje naših predstavnika uđe u radnu grupu u aprilu mesecu i da počnemo da radimo na tome da iskoristimo do leta
Ja bih takođe iskoristio i radnu grupu Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji, radnu grupu za zaštitu potrošača, broj 28, da iskoristimo i nju, tako da taj neki nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona, kada bude gotov, kažemo, do kraja leta, da onda provučemo kroz radnu grupu i na taj način angažujemo jedan veliki broj potrošačkih organizacija širom Srbije da dobijemo i komentare i eventualno neke dopune koje smo zaboravili. Jedan od ključnih problema jeste što se često previđa ovo o čemu smo govorili, da je zapravo odnos između komunalnog preduzeća i korisnika ugovorni odnos po svojoj pravnoj prirodi. To je nešto što ne shvataju često ni građani, ali nisam siguran ni uvek ni komunalna preduzeća kao pružaoci uzimaju malo zdravo za gotovo, da postoji obaveza po obaveza građana kao da je to komunalna taksa. Naravno da nije, to je neka usluga, ona ima svoju, to su prestacije, imate, pružili ste uslugu, dužno je korisnik da je plati, jel tako? Tako da to nije jasno, dovoljno jasno prema važećem zakonu o komunalnim delatnostima i to je ovo čemu smo... Jedna od posljedica te nepreciznosti zakona jeste da je dosta toga uređeno zapravo lokalnim odlukama o pružanju komunalnih delatnosti koje se dosta razlikuju i od grada do grada, odnosno lokalne samouprave do lokalne samouprave, a da je u nekima od njih to uređeno na jedan vrlo loš način. Tako da i to možda prilika sada da se zakon popravi na taj način da se to više, kako da kažem, uniformiše i da izbjegnemo to da primetimo da postoje 3, 4, 5 lokalnih samouprava u Srbiji u kojima potrošači ima baš nikakva prava u nekim komunalnim delatnostima nemaju. Nadam se da ćemo uspeti sa tim, ako uspemo te posledice projekta da ostvarimo, to će zaista biti jedan značajan iskorak jer će obezbediti, čini mi se, jasniju, precizniju situaciju kada je reč i o pružaocima usluga, ali i o korisnicima kao građanima, odnosno kao potrošačima. Ja bih u ovom momentu pokušao da uključimo u razgovor i gospodina Filipa Stankovića, javnog izvršitelja iz Pančeva, da čujemo iskustvo iz Pančeva. Čuli smo ovde iz Kragujevca. Nekako opšti neki zaključak je kad je reč o iskustvima izvršitelja vrlo sličan, vrlo su, da kažemo, slični problemi sa kojima se susreću kada je reč o građanima, o ovim komunalnim predmetima, ali da prosto kako je vaše mišljenje, kako je vaše iskustvo, da li možda imamo pomake na ovom planu i da li možemo da se nadamo, da kažemo, većem razumevanju od strane dužnika u ovim stvarima kada je reč o komunalnim uslugama. Dobar dan svima. Da sumiram ovo što ste pričali vi i vaših sagovornici, ja zaključujem, a mislim da se i vi slažete sa mnom, da je uloga i zadatak javnog izvršitelja poprilično nezahvalna. U kom smislu? Morate da obezbedite pravnu sigurnost, morate da obezbedite efikasnost, morate da svoj posao odrađujete po strogo definisanoj proceduri i na kraju očekuje se od vas da to bude poprilično jeftino. To su očekivanja koja proizilaze ili od dužnika, ili od poverioca, ili pravna sigurnost i od jednih i od drugih. Ukomponovati to u jedan postupak i objediniti sve te zadatke je vrlo kompleksno. Mislim da je kompleksno bilo kojom drugom delatnošću da se bavite, a pogotovo kada se bavite ovom nepopularnom, kao što je izvršiteljska. Ono drugo što hoću da kažem, da mi ovde pričamo o postupcima izvršenja kada se tiče naplate komunalnih potraživanja. Ti postupci po prirodi stvari su najjednostavniji i najmanje problema prave u svom radu. Mislim da je to uslovljeno što sa strane izvršnog poverioca obično imamo stranku koja i jeste pravno potkovana, koja ima svoje pravne službe, koje razume manje više u potpunosti izvršni postupak i čija su očekivanja realna. I kada vi nemate pritisak preterano veliki, daje vam se mogućnost da na jedan, da kažem, efikasan način
završite i naplatite određeno potraživanje, prvo da pokušate da ispregovarate između stranaka u postupku da se to plati dok se troškovi nisu uvećali ili ako to ne uspe, a ima imovine da je naplatite. Ja u Pančevu ne mogu da kažem da postoje neki problemi koji iskaču na ovom segmentu i opet ponavljam da su izvršni postupci za naplatu komunalnih potraživanja znatno, znatno lakši nego izvršni postupci gde vi za izvršnog poverioca imate neko drugo lice. Pomenuli ste informisanog poverioca, ako mogu tako da kažem. U ovim našim ranijim diskusijama smo se čuli iskustva, slična iskustva drugih javnih izvršitelja i gde se često poverilac onim, da kažemo, u redovnim predmetima izvršenja na osnovu izvršne isprave ponaša, percipira javnog izvršitelja kao svog agenta, da postupa u njegovo ime, njegov račun, dužan je da postupa što god da mu se kaže. Prosto se apstrahuje činjenica da su javni izvršitelji nosioci javnih ovlašćenja. Jeste da imaju specifičan pravni status, ali su zaista... Šta vi mislite o tom? Upravo tako. Mi nismo zaposleni u komunalnim preduzećima, niti smo njihovi agenti, niti smo njihovi uterivači dugova. Znači, mi radimo svoj posao. Imali smo na početku situacije sa komunalnim, odnosno izvršnim poveriocima u komunalnim predmetima, gde su neka preduzeća smatrala da upravo mi radimo za njih i upravo da moramo da radimo onako kako nam oni kažu, ne razmišljajući o tome da mi moramo poštujemo zakon. Znači, ako je zakon takav kakav je, menjen je dosta puta, evo sad imamo izmene i dopune, ne mogu ja, niti bilo ko od mojih kolega da ispunjava želje izvršnih poverioca. Jednostavno da se sprovodi izvršenje. Tako da to sad više nije problem. Svi smo već shvatili da smo mi jedna lica sa poverenim javnim ovlašćenjima koje sami ste rekli imaju jako specifičnu. Mi smo preduzetnici sa... Dosta je komplikovana ta situacija, građani javnim, to ne razumeju. Ne razumeju i smatruju nas eto tako kao... Ne bih da teške reči izgovaram, ali bi se nadovezala na gospodina Zorana. Odnosno, ne ništa loše, nego ljudi vrlo često, odnosno izvršni dužnici, kad dođu kod nas, kaže, neću da plaćam. Neću, nemam grejanje. Ne razumeju da je to postupak koji nema veze sa neplaćenim računima. Znači, on smatra da ne treba da plati račun ako nije zadovoljan uslugom ili ta usluga nije na kvalitetu koji je on zamislio. I onda to vrlo često pišu i u prigovorima. Mislim da smo prošli ili pretprošli put, ne mogu da se setim, pokrenuli tu temu praksa sudova apropo prigovora gde se ljudi pozivaju na zakon o potrošačima, odnosno na njihova potrošačka prava. Nažalost, sudovi ne mogu o takvim prigovorima koji su proistekli iz izvršnog postupka da odlučuju u korist izvršnih dužnika, jer je potpuno različita materija u pitanju. Zakon o izvršenju i obezbeđenju tačno i decidirano navodi kad i zbog čega se može izjaviti prigovor. Tu, nažalost, kvalitet usluga ne spada. Tako da ja, kao naravno pravnik, razumem tu korelaciju potrošač, korisnik, izvršni dužnik. Ali ljudi, građani ne shvataju da on jednostavno neće platiti zato što nije zadovoljan uslugom. Ne razume da treba da podnese prigovor, da se obrati gospodinu Zoranu, a ne meni zbog toga. Ja, samo da pojasnim da naravno može da raspravi ta pitanja i okolnosti, ali i u parnici. Apsolutno. Koja je, sledi, jeste. Da, kolokvijalno mi to zovemo čista tužba, a ne parnica koja je proistekla iz izvršnog postupka.
Pa to je sada, samo da dozvolite, samo, to mi jeste situacija. Parnica koja proishodi iz ovoga postupka je parnica kao i svaka druga i tu su pitanja koje mogu sva da se rasprave, uključujući ovo, ja zaista ne vidim šta je tu sporno. Znači, sva pitanja i okolnosti vezane za sadržinu isprave su može da se naravno rasprave i ispitaju. U praksi sud po pravilu prihvata prigovore, a to je neko opet iskustvo da prihvata možda i više, da je možda i ovako što se kaže liberalniji nego što bi možda trebalo, ali činjenica jeste da najveći broj prigovora se prihvata i to je ona situacija, građane misle uložio sam prigovor, rekao sam svoje navode i sad će neko da možda obustavi postupak ili slično. Naravno da to nije to, nego mora da se prikupi svoju dokumentaciju, svoje dokaze i da se vidi na sudu. E, onda imamo onu drugu stranu medalje, a to je da na sudu nema adekvatnu pravnu pomoć. On dođe, nastupi, kako misli, kao svoj, što se kaže, sam svoj advokat, usluge advokata koštaju. Ne može potrošačka organizacija ili neki drugi pružalac pravne pomoći da ga zastupa u tom postupku. Tako da u praksi, nažalost, čini mi se da je u principu upućen na težak uspeh u tom postupku. Ali to je jedna druga strana medalje koja eto, prosto je neka stvar sa sudskom praksom. Ovom prilikom nismo ispitivali te situacije, te okolnosti. Možda će biti nekom od sljedećih događaja, možda sljedećem projektu koji bi mogli da nadovežemo na ovu okolnost. Jeste. Ako možda bismo mogli u ovom momentu da pustimo, pričali smo o ovim nekim aktivnostima koje smo do sada sproveli na projektu, samo kratak pregled tih aktivnosti, pa ćemo onda da nastavimo s ovim nekim problemima koje smo već načeli. Jako je dobro ovo što smo do sada čuli, znači da ove aktivnosti su ostavile traga za početak, tako da kažemo, ali možda čak i da imaju dobrog efekta. To nam je jako bitno. Šta smo radili? Evo, to je jedna serija okruglih stolova sa predstavnicima gradskih uprava, javnih komunalnih preduzeća, javnih izvršitelja, lokalnih organizacija civilnog društva. To su tamo gde postoje potrošačko udruženje, kao što je ovde u Kragujevcu. Nema svuda, nažalost, mali broj, kao što znate, potrošačkih udruženja. Nekad su to ona uobičajena udruženja koja pružaju pravnu pomoć u određenim situacijama ili određenim ugroženim grupama i slično. I nema dovoljno sigurno organizacija civilnog društva na terenu, ali smo one koji su prisutni pokušali da uključimo i da animiramo na ovu temu. Imali smo javne diskusije sa građanima koje smo zvali otvoreno izvršenju, koje, nažalost, nisu bile dovoljno ličnog karaktera. Većina je bila online, a samo smo jednu ovde uspeli da organizujemo na licu mesta i to ovde upravo u Kragujevcu u nekom intermedijumu između dva talasa pandemije. I danas smo ovde sa ovom jednom, rekao bih, hajde da kažemo, završnom konferencijom. Znači, ukupno 10 događaja u ova tri grada koji su bili obuhvaćeni, znači Kragujevac, Kraljevo i Pančevo. Evo, preko 160 učesnika različitih, znači, aktera u svim ovim događajima. Evo, bilo je dosta reči o ovim informativnim materijalima. Oni su se nekako pokazali kao pun pogodak i to nam je jako drago da smo, pre svega, ovaj informativni letak koji na jedan sažet način na svega dve strane, a četiri formata, daje ključne informacije. Naravno, on i provocira pažnju. Ono što nije jasno, ajmo dalje, je li tako? Može puno toga da se pronađe na internetu. Možete zvati na kraju krajeva i javno komunalno preduzeće i tamo se informisati. Možete na kraju krajeva da se obratite javnom izvršitelju. Koliko je nama poznato u praksi, dužnici kada se obrate telefonom, dobit će informaciju od javnih izvršitelja. Neće moći, ne mogu dobiju pravnu pomoć jer to nije posao javnih izvršitelja, ali će dobiti informaciju šta, kako, gde mogu da dođu do podataka, gde mogu da dođu do propisa, kako će da prouče propis i kako da se informiš o tome šta im je činiti u ovoj situaciji. Distribuirano, evo vidite, preko 117.000 primjeraka ovog letka. Gađali smo ove urbane sredine, znači Kragujevac, Pančevo i Kraljevo. Ovo su domaćinstva, znači u onim urbanim delovima koje su pokrivena
onim najznačajnijim komunalnim uslugama, pre svega grejanje. Grejanje je nekako najveća stavka u ovim komunalnim uslugama, tako da zato smo pre svega ta područja fokusirali. U Kragujevcu ovde smo dobili veliku podršku od javnog stambenog preduzeća Kragujevac, koje je pomoglo i sprovelo insertaciju ovog našeg letka uz njihov mesečni račun za januar, tako da su svi građani Kragujevca koji su bili u ovoj zoni dobili taj letak uz račun. A u Pančevu i Kraljevu smo to uradili isto putem pošte. Jednostavno smo dostavili na adrese građana. Pored ovog letka pripremljen jedan ekstenzivniji malo, jedan vodič, tematski vodič, znači kada izvršitelj pokuca na vrata, koji malo šire pokušava da osvetli ključne probleme i ključna pitanja koja se javljaju i koje građani mogu da postave i da dobiju prosto neke osnovne odgovore. Ovaj vodič je takođe distribuiran, pre svega preko potrošačkih organizacija i drugih organizacija na terenu. Dostavili smo jedan određeni broj primeraka i kancelarijama javnih izvršitelja kako bi građani koji dođu sa tim problemom mogu odmah da dobiju. Evo imate ovaj informativni ovu brošuru i neka osnovna pitanja će dobiti tu odgovore. Pored toga, što je najbitnije, ovu brošuru svi građani mogu da, ne samo ova tri grada, naravno, nego uopšte da preuzmu na internet stranici CEPA. Ovo je ta neka adresa na kojoj možete da preuzmete ovaj materijal. I tako da su, pored toga, evo, ti vodiči su bili informativni leci i dostavljeni na tim nekim ključnim mestima gde dolaze potrošači sa pitanjima i problemima, građani, znači šalter salama gradske uprave u Kragujevcu, javno komunalno preduzeće Toplana Kraljevo. Znači u šalter sali ima ova posebna mala kutica u kojoj se nalaze te brošure i leci. Imali smo i jedan par vrlo zanimljivih medijskih događaja gde smo pokušali da približimo i da ovako skrenemo pažnju javnosti na, ne samo na aktivnosti projekta, već pre svega na ove probleme o kojima govorimo. I oni su, znači, na tim događajima su predstavljeni informativni videomaterijali. Jedan ćemo malo kasnije da pogledamo, kojim se, znači, upoznaje šira javnost o tim nekim osnovnim problemima. Ali čini mi se da smo i postigli jedan nivo prepoznatljivosti ovoga pitanja i ove teme kako bi građani u što većoj meri bili informisani, odnosno kako bi skrenuli pažnju gde mogu i kako da se informišu o tim problemima. Evo, kad je reč o online informativnoj kampanji, puno aktivnosti radimo i preko Facebooka. Sada smo takođe uživo streamujemo na Facebooku. To se pokazalo takođe kao jako dobar način da, kako kažu, riča, jel tako, prema građanima. Evo, preko 95.000 korisnika je na ovaj ili na onaj način pristupilo tim postovima, a imaju, evo, preko 7.200 pregleda. Vodič je dostupan, kao što rekoh, na sajtu i do sada ga je preuzelo preko 4.000 građana. Tako da, onako, to je jedan vrlo, čini mi se, odličan tiraž kada je reč o jednoj ovakvoj publikaciji. Imaćemo uskoro jednu online promociju, prezentirat ćemo ove naše video materijale koje smo pripremili. I takođe važno je da napomenem, u sklopu aktivnosti projekta smo pripremili te posebne tematske izveštaje gde smo ove neke ključna pitanja i probleme identifikovali. Dali smo i neke preporuke kako bi možda mogli neke od tih stvari da se adresiraju. Pre svega su upućene prema lokalnoj samoupravi. Mislim da je to fokalna tačka za ova pitanja, a posredno naravno i svim drugim akterima. I ti izveštaji su posebno izrađeni za svaki od tri grada. Oni će biti dostupni takođe na CEP-ovoj internet stranici, bit će dostupni javnosti. Pored toga bit će dostavljeni naravno svim lokalnim samoupravama u sva tri grada, ali i lokalnim javno-komunalnim preduzećima,
kao i kancelarijama javnih izvršitelja koji prosto eto da budemo informisani. Znamo da javni izvršitelji ne mogu puno da utiču tako, na prilike u lokalnoj samoupravi, ali da budemo prosto informisani kako bi svi akteri bili, što se kaže, uključeni u ovaj dijalog. Tako da su to neke, da kažemo, ključne aktivnosti koje smo do sada sproveli. Možda bismo mogli sada opet da se vratimo malo na neke ključne probleme. Ono što smo mi do sada evidentirali, kad je reč o nekim procesnim stvarima, jedan od ključnih problema jeste ono izbjegavanje prijema rešenja. Mislimo, ako ne primimo kovertu, problem će sam po sebi da prođe, je li tako? Ili izbjegnemo dostavljača. To se naravno ne događa. To je jedna situacija, kažemo, koja je karakteristična. Druga situacija jeste ovo o čemu je bilo reči. Prosto građani nisu upoznati da ne mogu da raspravljaju sadržinu, meritum tog rešenja, zato što je javni izvršitelj kao donosilac rešenja o izvršenju vezan tim načelom formalnog legaliteta. I to su neki ključni problemi koji se javljaju. Kako vi vidite te probleme i koje su moguće pravci rešenja? Da čujem možda, Snežana, šta vi mislite iz vašeg ugla, koji su ti ključni problemi koji se javljaju u ovim predmetima? Pa ja bih da se malo možda samo vratim na jedan institut koji se ne koristi dovoljno, a koji je po meni vrlo delotvoran. Zakonom o zaštiti potrošača građani imaju pravo da ulože prigovor, odnosno da dostave reklamaciju komunalnim preduzećima. Mi smo pak, s druge strane, u obavezi zakonskoj do određenom periodu vremenskom odgovorimo na kvalitetan način na postavljenu reklamaciju. Zato bih zamolila svoje sugrađane pre svega. Ne morate odmah da idete kod Zorana. Možete da dođete i u energetiku ili Šumadiju, javno-stambeno, i da tamo uložite adekvatan prigovor ili reklamaciju. Ukoliko se radi o usluzi grejanja, onda ćete to uraditi u energetici, o tome da ne postoje kontejneri u nekoj ulici, pa samim tim niste primili uslugu, ali vam je ona naplaćena, da. Ne morate da ulazite u taj postupak, nego dajte, uložite prigovor, reklamaciju javnom stambenom, naravno podnećete za tačnost računa, mi ćemo ispraviti, korigovati sve to. Naravno, nije sve to idealno i ide vrlo teško i vrlo sporo, ali postoje i ti neki drugi instituti koji se mogu preduzeti pre nego što dođe do postupka prinudne naplate. Ali, molim istovremeno sve svoje sugrađane da ne rade ono što je postalo masovna pojava, a to je da se prigovor zastarelosti podnosi kroz reklamaciju. To je na sasvim pogrešan način, da. I Smiljana i Zoran i svi ovde prisutni znaju da se prigovor zastarelosti ne daje na taj način. Znači, mi ćemo samo to konstatovati jednom rečenicom da se prigovor zastarelosti daje pred nadležnim sudskim organom. Znači, izvršitelj obustavlja ako je već pokrenut postupak izvršenja, ukoliko stranka, odnosno dužnik, kaže da su podaci netačni po bilo kom osnovu, ulazimo u sudski postupak i to je već jedan drugi postupak koji zahteva i dodatne troškove i dodatno vreme. Ono što bih skrenula pažnju, a što je zaista u infografici koji je kolega Lišanin iz Kraljeva već spomenuo, koje smo mi distribuirali u Kragujevcu, nekako se olako prelazi i preko one mogućnosti, a to je dobrovoljnog namirenja obaveze. To je nešto mi, recimo u Kragujevcu, odnosno javno stambeno koje vodi te postupke, pokreće postupke prinudne naplate, nismo imali nijedan slučaj da se građanin obratio sa predlogom da se pokrene taj postupak dobrovoljnog namirenja, koji isto je delotvoran, ne dolazi do izvršnog postupka, odnosno on se može pokrenuti i samo u slučaju ukoliko nije pokrenut sam izvršni postupak.
Znači, molim građane, slobodno zovite javna preduzeća, kažite da ste nezadovoljni našim uslugama. Naravno da smo mi tu zbog toga da odgovorimo na sve primedbe i imajući u vidu koliko je broj reklamacija dobijamo mi u javnom stambenom preduzeću, jer sam na toj kolektivnoj adresi, zaista vidim da postoje i jedna i druga strana i opravdano nezadovoljstvo, ali s druge strane i sasvim ponekad čudni slučajevi kada se traži nešto što je pravno nemoguće i gde su vezane ruke i nama i Zoranu i izvršiteljima. Tako jednostavno da ako ste primili uslugu, ako je ona data na kvalitetan način, ta usluga se mora platiti. Dobro ste pomenuli, zaista mi nismo preterano na to, to je relativno novi institut. Ne znam koliko još u praksi zaživao taj takozvani soft collection. Ja bih prosto samo zamolio da proverimo da li imamo na vezi koleginicu Sonju Prostran iz USAID projekta Vladavina prava. Prosto bih uputio ovo pitanje njoj, jer znam da je ona kao ekspert, pravni ekspert projekta neposredno učestvovala i izmenama zakona o izvršenju i obezbeđenju, pored ostalog upravo u kreiranju ovog novog instituta, takozvanog soft collection. Sonja, kako je tvoje viđenje? Znači, imamo sada taj institut, sada prosto malo pokušamo i da ga afirmišemo, pa nadamo se da će početi u praksi da funkcioniš. Hvala puno, Dušane. Pozdrav i sa moje strane svim učesnicima današnje završne konferencije našeg, da kažem, zajedničkog poduhvata, odnosno ovog relativno malog, ali reklo bi se sasvim značajnog projekta koji bi trebalo da doprinese podizanju svesti građana, ali i drugih učesnika u izvršnom postupku o pravima i obavezama tokom izvršnog postupka. Ja zaista, gospođi Ćirković, želim da se zahvalim što je pokrenula ovu temu. Tačno, ratio legis zakonodavca kada je unosio ovaj novi institut, institut dobrovoljnog namirenja u izmeni i dopune zakona o izvršenju i obezbeđenju, sada već je to pred skoro dve godine, jesu zapravo na umu bili ovi postupci, dakle komunalna izvršenja takozvana i inicijativa zapravo za pokretanje ovog postupka koji prethodi zvaničnom pokretanju izvršnog postupka može poteći i od poverioca. Zapravo, čini mi se da je negde zakonodavac imao, odnosno zakonopisac, upravo imao na pameti poverioce kao pokretače ovog postupka dobrovoljnog namirenja. Jasno mi je da sa aspekta poverioca, odnosno javno-komunalnog preduzeća kao poverioca koji ima brojne korisnike, pa samim tim i brojne dužnike, moguće uvek, da kažem, osetiti, odnosno predvideti koji bi dužnik bio spreman na ovakvu vrstu postupka. Ali zato je tu javni izvršitelj koji se praktično u ovom postupku javlja kao neka vrsta, da kažem, posrednika, iako to nije medijacija u pravom smislu te reči. Ja tokom nekih obuka koje smo za javne izvršitelje u decembru mesecu online, da kažem, držali, odnosno okruglih stolova na različite teme. Jedna od tema jeste bilo i dobrovoljno namirenje i ono što smo mogli čuti od javnih izvršitelja tokom te obuke, odnosno okruglog stola, bilo je to da dobrovoljno namirenje nije detaljno ni zakonom, niti nekim drugim pravnim aktom regulisano i da javni izvršitelji zapravo ne znaju kojim to sve sredstva stoje na raspolaganju tokom ovog postupka, odnosno nisu im do kraja poznata pravila ponašanja u toku ovog postupka. Javni izvršitelj praktično u ovom postupku može sve, jer je on oslobođen bilo kakve forme.
Dakle, on nije strogo formalan, za razliku od izvršnog postupka, on se pokreće i vodi pre pokretanja izvršnog postupka, vremenski je ograničen. Dakle, nije moguće beskrajno se, da kažem, dogovarati, odnosno nije moguće beskrajno čekati jednu ili drugu stranu da preduzme neke aktivnosti u cilju zaključenja sporazuma o dobrovoljnom namirenju. On je, dakle, može trajati 60 dana. I nama je, eto, naše statistike o ovoj vrsti postupka su vrlo skromne. Ono što mi znamo, to je da je u toku 2020. godine ukupno pokrenuto samo 4 ovakva postupka. Jedan od njih je pokrenut i u Kragujevcu. Doduše, neko od javnih izvršitelja koja je danas sa nama na ovom panelu, već kod jednog drugog javnog izvršitelja, ali eto to recimo meni lično poznato. Ja zapravo podstičem, ovim putem podstičem i javno-komunalna preduzeća da se zapravo u saradnji sa javnim izvršiteljima i više aktiviraju na da kažem, promovisanju ove vrste postupka kroz, da kažem, njihovo aktivno pokretanje. Hvala vam na prilici da vam se obratim. Sonja, puno hvala. Jeste i mi smo pokušali kroz ove aktivnosti projekta da na ovim, pre svega, okruglim stolovima i ovim susretima i sa građanima i sa akterima, sa predstavnicima lokalne samouprave i komunalnih preduzeća, da malo afirmišemo ovaj novi institut. Čuli smo, treba prevenirati postupak, pre svega. Zašto? Zato što tada mogu da se raspravljaju sve ove sadržinske, suštinske, što se kaže, okolnosti i tada možete da kažete, pa dobro, vi ne odnosite đubre mjesec dana, hoćete da mi naplatite. To je ta situacija, to je ono, tu je ona reklamacija. Tu ste sve u domenu, što se kaže, potrošačkog prava i obaveza, odnosno uslova koje pružanja konkretne komunalne usluge koje se odnosi. Ono što je Nebojša rekao, jeste malo specifično i malo problematično, što su dosta heterogeni uslovi od grada do grada, pa sad posebni su opet od oblasti do oblasti. Tako da tu razumemo da postoji malo i konfuzije. Zato smo i apelovali u ovim našim izveštajima da lokalne samouprave više komuniciraju prema građanima kako, na koji način, kome da se obrate, sa kojim pitanjima, a i sami više da primaju te primedbe i komentare kad je reč ne samo o kvalitetu komunalnih usluga, nego i o ovim pitanjima, znači evidencije, naplate i slično, sve što je problem. Pomenuli smo pitanje preveniranja. Ja znam da je to nešto što bi i sigurno javni izvršitelji voleli, jel tako, da se više prevenira. Međutim, u praksi to nije takva situacija. Kada dođe kod vas, onda je već nekako, što kaže, kasno. Gotovo je. Jer, znači, dobrovoljno namirenje pre pokretanja postupka. Ako sam ja već dobila predlog za izvršenje, ja više nemam tu šta da predlažem. Eventualno, evo, gospođa Ćirković i ja možemo u nekom trenutku, kad budemo mogla da popijemo kafu, da sedemo da porazgovaramo o nekim stvarima. Ove što se toga tiče, ja sam vrlo otvorena i raspoložena, ali ne mislim da javni izvršitelji treba da vode računa o tome koji će izvršni dužnik pristati i kako ja da dođem do... Mislim, mi toliko posla imamo zaista da bi ja vrlo rado, mislim, prihvatila to ako se podnese predlog, ali da ga sama iniciram, to ne znam po kom sistemu. Treba još razviti taj model. Očigledno nije još dovoljno u praksi, što se kaže, razvijen i dobro je da postoje neki primjeri da vidimo kako to funkcioniše, pa onda da se to prosto afirmiše. Možda bi mogli u ovom momentu da pogledamo taj jedan prilog, videomaterijal koji smo mi u sklopu ovih projektnih aktivnosti pripremili, upravo sa ciljem afirmisanja pitanja i skretanja pažnje javnosti. Ne kažemo da imamo odgovor na sva pitanja, ali mislim da je važno da se ta pitanja postave onima koji prosto mogu da rešavaju te probleme. To su, kao što rekao, pre svega lokalne
samouprave koje su nekako ipak, kako se kaže, gospodar teme komunalnih usluga i funkcionisanja komunalnih preduzeća na kraju krajeva, ali i komunikacije sa građanima. U kancelarije javnih izvršitelja godišnje se slije oko pola miliona predmeta, a polovina od tog broja su predmeti iz oblasti komunalnih usluga. Tek svaki osmi građanin Srbije zna svoja prava i obaveze u izvršnom postupku, a situaciju dodatno komplikuje ignorisanje plave koverte. Kada odbijete da vam se uruči rešenje o izvršenju za neizmireni dug za komunalije ili vas pošiljka zatekne van kuće, to neće odložiti izvršni postupak, a počeće da teče rok za ulaganje prigovora koji može da spreči ili odloži prinudnu naplatu. Rešenje o izvršenju će u roku od 3 dana od neuspelog uručenja svakako visiti na oglasnoj tabli suda. Protekom 8 dana na elektronskoj oglasnoj tabli smatra se da je dostavljanje izvršeno. Još ako neko ignoriše pa ne preuzme ni sa elektronske oglasne table, on neće biti upoznat sa sadržinom onoga što mu je dostavljeno. To povlači da može da propusti rok za izjavljivanje pravnih lekova, a posledice su iste kao i da je došlo do ličnog uručenja. Znači, najgore moguća situacija jeste odbijati prijem pošte. Ako imate dokaz da to jeste plaćeno, druga strana tvrdi da nije, vi ga morate obezbediti, morate prigovoriti. U slučaju sumnje u tačnost ili osnovanost duga u izvodu iz poslovnih knjiga komunalnog preduzeća, odnosno u verodostojnoj ispravi na osnovu koje je započet proces izvršenja, građani imaju pravo da ga ospore tako što će uložiti prigovor u roku od 8 dana od prijema rešenja. Filip Stanković, javni izvršitelj iz Pančeva, podseća da je zakon tačno odredio šta spada u domen njihovog rada, a da je osporavanje dugovanja isključivo u rukama građana. Da on mora da utvrdi da li ta verodostojna isprava sadrži nazive stranaka, nazive izvršnog poverioca, nazive izvršnog dužnika, da li sadrži predmet, vrstu i visinu, dospelost obaveze. Ukoliko verodostojna isprava sadrži te obavezne elemente koji su predviđeni zakonom, javni izvršitelj mora da dozvoli izvršenje. Da bi nastupila pravnosnažnost, potrebno je, dve mogućnosti su, to je ili da izvršni dužnik ne izjavi žalbu, ili da žalba izvršnog dužnika ne bude usvojena. Sve do tog momenta, do momenta pravnosnažnosti, nema prinudnog sprovođenja. U Kragujevcu, koji je uz Pančevo i Kraljevo treći grad obuhvaćen projektom CEPA o izvršnom postupku i komunalnim uslugama, oko 90% građana redovno plaća račune za komunalne usluge. Međutim, uprkos dobrim rezultatima, 62% svih izvršnih predmeta godišnje u tom gradu su komunalni predmeti. Dugovanje za usluge poput grejanja ili iznošenja smeća zastarevaju za godinu dana, pa je javno stambeno preduzeće Kragujevac kao sistem objedinjene naplate prinuđeno da na zahtev pružalaca usluga kao što su Energetika ili Šumadija pokreće postupke prinudne naplate. Građani u prigovorima osporavaju pružanje ili kvalitet usluga, dok komunalna preduzeća muku muče sa netačnim i neažurnim podacima korisnika. Vrlo često dolazi do toga da se svi kupoprodajni ugovori ne dostavljaju komunalnim kućama koji moraju da imaju tu evidenciju. Drugo, ostavinska rešenja se ne dostavljaju komunalnim kućama. Tako da mi u nekim slučajevima imamo staru evidenciju, jer ukoliko naslednici nama ne dostave rešenje o ostavinskom postupku, mi naravno da se izlažemo toj opasnosti da utužimo preminulo lice. I naravno da ćemo mi takav spor izgubiti. Problem mogu da predstavljaju i neproknjižene uplate, pa je zato važno da građani čuvaju račune i vode evidenciju o izmirenim dugovanjima. Ukoliko dođe do situacije da ne dođe do pravovremenog rasknjiženja njihovih uplata, onda se daje prigovor. Naravno, u takvim slučajevima taj prigovor se usvaja i to je nešto što onda umanjuje glavni dug. Postupak se nastavlja za onaj ostatak glavnog duga koji je zaista nesporan. Iz Udruženja potrošača pohvaljuju praksu JSP Kragujevac da građanima šalju opomene, iako ih na to ne obavezuje zakon, i podsjećaju da nezadovoljnim korisnicima usluga uvek stoji na raspolaganju reklamacija računa, pre nego što se uopšte dođe do procesa izvršenja. Dakle, najbitnije je da mi razumemo
da postoji način za preventivno delovanje. I u ovom slučaju preventivno delovanje bilo bi ulaganje prigovora trgovcu. Dakle, ponovit ću, nemojmo čekati da dođe do izvršitelja, ne samo zbog troškova, nego i zbog načina osporavanja tog duga kasnije koje je neuporedivo teži. A teži je jer epilog dobije na sudu, pa time i troškovi postupka rastu. Sagovornici zato razumeju da postoje porodice i pojedinci na rubu egzistencije, koje sistem i zakon mora da prepozna kako bi se oslobodili plaćanja dela duga. Jer kada dođu sugrađeni koji reprogramiraju obaveze koje iznose 2000, koje iznose 6000 dinara, znači radi se o relativno malim iznosima, to ipak govori o tome da su oni u teškoj materijalnoj situaciji. Sa druge strane, i izvršitelji su se godinama nosili sa teretom nerazumevanja i negativnog publiciteta, pa podsjećaju da imaju status službenog lica i da je svako nasilno ometanje izvršenja krivično delo, a da su zaprećene kazne i do 200.000 dinara. Filip Stanković podvlači da je jedna od osnovnih uloga izvršitelja uloga posrednika. Izvršnom dužniku da predoči, da sumira koliko troškovi mogu da iznose, koliko će se ta kamata uvećati, otprilike da mu predoči kako izgleda, nam on na adekvatan način predoči kako izgleda izvršni postupak i da izvršni dužnik, ukoliko je u mogućnosti, da izađe s određenim predlogom da to dugovanje izbire. Na isti način treba da predoči i izvršnom poveriocu da li je dužnik zaposlen, da li dužnik nije zaposlen, koliko bi se čekalo da ako bi se išlo prinudnim putem, ako bi se sprovodilo prinudnim putem, koliko bi vremena proteklo dok ne bi se potraživanje namirilo. I onda, kod takvog načina faktički komunikacije, vrlo često, pogotovo u komunalnim potraživanjima, se nađe način da se to dugovanje izmiri na rate. Zato se kao jedini pravi put u izvršnom postupku nameće poznavanje prava i obaveza svih strana, razumevanje i preventiva. Kao što kvalitet isporučenih komunalnih usluga zavisi od redovnog izmirivanja računa, tako se i poverenje građana stiče transparentnošću poslovanja komunalnih preduzeća i fair odnosom prema korisnicima. Upravo je svrha USAID projekta vladavine prava da doprinese unapređenju izvršnog postupka kroz obrazovanje građana o njihovim pravima i obavezama. Zorane, čuli smo nekako, stalno se vrtimo oko tog pitanja koliko građani znaju koja imaju prava, a šta im je objektivna obaveza. Znači, i jedno i drugo jeste problem, nemaju dovoljno znanja ni koje su, pogotovo kad je reč o procesnim pravima, to niti je za očekivati objektivno da imaju ta znanja koje su ipak kompleksna, koje su vezana za pravnu struku s jedne strane, ali takođe opet s druge strane isto se odnosi i na obaveze kako onome što prethodi postupku, tako i onome što se javlja u postupku. Ono što smo mi identifikovali u ova sva tri grada, ali i pre toga, jeste da nedostaje pravna pomoć. Čini se da je ovaj novi zakon o besplatnoj pravnoj pomoći dodatno iskomplikovao situaciju. Čini mi se da je udaljio građane od besplatne pravne pomoći koju mogu da dobijaju od organizacije civilnog društva. Jer to je jedna situacija koja je sada vrlo specifična. Taj zakon je predvideo opet neki poseban postupak, nadležnosti i tako dalje. Ti postupci nisu usklađeni sa procesnim rokovima, konkretno da li je reč o izvršnom postupku ili parničnom i tako dalje, jako je teško doći do besplatne pravne pomoći. I onda su građani, naročito ovim stvarima koje su relativno male vrednosti, iz ugla suda ovo su male vrednosti, one mogu biti nekoliko desetina hiljada dinara, ali je to za vrednost parnice je ona takozvana mala vrednost. Tako da, to su pitanja u kojima se građani prosto obraćaju nekome od koga mogu da dobiju po mogućstvu besplatnu pravnu pomoć. Srećan sticaj okolnosti da imamo zakon o zaštiti potrošača koji je implementirao određene odredbe vezane za pravnu podršku građanima u potrošačkim stvarima, a ove stvari su potrošačke. Naravno, kada? Samo kada je korisnik komunalnih usluga fizičko lice, odnosno kada glasi na fizičko lice, kada je to ona kategorija domaćinstvo ili stanovništvo, kako se već vodi kod kojih pružalaca komunalnih usluga, u toj situaciji
se primenjuje i potrošačko pravo na taj odnos između pružaoca i korisnika. Tada se on obraća potrošačkim organizacijama i kod vas ovde u regionalnom savjetovalištu u Kragujevcu. Kakva su tvoja iskustva u ovim situacijama? Mi imamo jednu sinergiju u Kragujevcu koja je rezultirala upravo formiranjem savjetovališta, jer je još 2014. godine grad Kragujevac jasno prepoznao potrebu da se za lokalno stanovništvo formira savjetovalište zaštite potrošača. Dakle, mogu da kažem da smo mi pioniri u ovom poslu, da bi se nakon toga naša delatnost, ako tako mogu da kažem, proširila i da na godišnjem nivou upravo dobijamo određenu vrstu, kako bih rekao, licenci od samog ministarstva i postupamo za region Šumadije i Zapadne Srbije. Dakle, to je što smo čuli, regionalno savjetovalište. O problemima koji najviše muče potrošače u domenu komunalnih usluga treba razgovarati na jedan način da svakom potrošaču bude dostupna informacija, ali da potrošač to pre svega razume. Dakle, jako je bitno naći taj balans da potrošač ne bude opterećen bilo kom pravnom terminologijom, već da prosječan srpski potrošač prosto razume šta je to što mora da uradi pre nego što dođe do postupka izvršenja. I tu je negde cilj svih potrošačkih savjetovališta. U tome nam značajno pomaže i jedna odredba u zakonu, gde mi u Kragujevcu opet imamo primjer dobre prakse, šta ćemo, prosto tako je, gde je JSP Kragujevac od pre par godina na jednu zajedničku našu inicijativu ustalilo praksu da se na svim računima navodi iznos duga, što je zapravo i zakonska obaveza. Dakle, Zakon zaštite potrošača upravo definiše da svi pružaoci usluga u oblasti od opšteg ekonomskog interesa, dakle javna komunalna preduzeća, moraju da navedu stanje duga, kako bi potrošač imao uvid u stanje duga. Stalno pričamo o tome, možda potrošač ne zna da ima dug, što je realna situacija u 1000 primjera, je li tako? S druge strane, Zakonom o izvršenju i obezbeđenju ukinuta je ona obaveza da se šalju opomene, jer sam račun je postao izvršna isprava. Onda dođemo u situaciju da potrošač, recimo, i ne zna da duguje, govorimo o jednom računu, i da mu taj dug stigne na izvršenje. Najbitnije u svemu ove, pored ove komunikacije, jeste da potrošač stvarno razume da postoji taj ugovorni odnos koji je negde ključ svega. Dakle, vi ste primili određenu uslugu, red je da to platite. Ako niste zadovoljni uslugom, vratimo se na početak. Reklamiramo uslugu. U zavisnosti od odgovora možemo da se bavimo potrošačkim zakonodavstvom, što je neuporedivo lakše, efikasnije, transparentnije. Dakle, ja negde kao sažetak kompletne ove priče i ne samo današnjeg razgovora nego projekta, jeste jedan apel potrošačima da ne dozvolimo svi zajedno da dođe do kraja. Sve vreme nas priča vodi ka tome da je kraj nekako neizbežan, ako zaista postoje potraživanja od strane poverilaca, da potrošač to na kraju mora da plati. I da ne govorimo o tim nekim emotivnim stanjima svakoga od nas, mi govorimo pre svega o kućnom budžetu. Znači, zašto od duga od par hiljada dinara platiti nekoliko puta više? To je zaista pitanje za sve potrošače i da ne bude da završavam ovaj deo u nekom pesimističkom tonu. Ja bih pohvalio sve nas potrošače, gde naravno ubrajam i sebe, da redovno izmirujemo obaveze. Dakle, ne govorimo sada o potrošačima koji su ugroženi, koji ne mogu da plate. Zaista, to je priča za neku drugu temu i za eventualno neki drugi projekat. Ali ja mislim da su ovi potrošači u značajnoj manjini i da mi sad generalno ne kvarimo neki opšti utisak da mi kao potrošači imamo disciplinu, razumemo da postoji taj ugovorni odnos i da treba da platimo ono što smo dobili, a da za tu, rekao bih, značajnu manjinu uvek postoji način da se uloži prigovor, da se njima obezbedi adekvatna pravna pomoć i možda je ovo apel i evo kolegama u Kraljevu iz gradske uprave da razmišljaju prosto o nečemu što se zove davanje pomoći potrošačima u Kraljevu, jer Dušan je negde si lepo pomenuo da u Srbiji
postoje udruženja potrošača, ovih regionalnih savjetovališta je svega 9 po zadnjem popisu ministarstva, što apsolutno nije dovoljno. Dakle, pored svih obaveza kojima smo dnevno izloženi, ja ću samo pomenuti jedan podatak za prošlu godinu, da smo mi u regionalnom savjetovalištu primili i obradili 3368 prigovora potrošača. Dakle, to nisu obični prigovori tipa šta da radim, neće da mi uvaže reklamaciju. To su nekad i vrlo zahtevni postupci koji zahtevaju celog čoveka. Apsolutno. Samo da pojasnimo, to nije prigovor u postupku. Apsolutno. To isto se zove po zakonu zaštiti potrošača i on se evidentira u nacionalnom registru potrošačkih prigovora. Ti prigovori su zahvalni, opet iz ugla potrošačke politike, zato što oni bi trebali da nam daju neku sliku stanja. Malo imamo zastoj možda na tom planu, možda ne bojiš, možeš pa reći o tome. Mi smo se nadali da će nas taj proces pregovarački malo više ovako afirmisati temu potrošačkih prava, ali malo imamo, čini mi se, u zadnje vreme to nešto usporilo. Kako ti si inače član užeg sastava pregovaračkog tima Vlade Republike Srbije, malo poznato javnosti, ali i to da pomenemo. I to baš srećnim sticajem okolnosti upravo zadužen za poglavlje 28. Kako je tvoje viđenje? Evo, dozvolite da u tom svojstvu i čestitam svim potrošačima Srbije Međunarodni dan zaštite potrošača 15. mart, evo sa dva dana zakašnjenja. Nažalost, ti si u pravu. Poslednjih nekoliko godina smo svedoci stagnacije u ovoj oblasti i podsjetiću sve da smo tačno mesec dana pred izbijanje pandemije, negde u februaru prošle godine, svi zaključili kada smo se okupili na ovoj grupi Nacionalnog konventa za zaštitu potrošača, da je vreme za jednu promenu, kako se zove, paradigme u Srbiji i da bi trebalo formirati i izmestiti taj centar, kako da kažem, zaštite iz nadležnih ili više njih ministarstava u jedan nezavisni državni organ ombudsmanskog tipa. Podsjetiću, jedan od glavnih razloga zašto smo to da predložili i podržali jeste upravo ovo što smo iz prakse, iz evidencije savjetovališta i drugih potrošačkih organizacija shvatili da jedan ogroman broj problema zapravo nisu klasični trgovinski, da kažem, sporovi, odnosno potrošački sporovi klasičnog trgovinskog tipa o patikama ili o tehničkoj robi gde su te dve strane, jedan mali potrošač, jedno veliko ili malo, nije bitno, ali privatno preduzeće, već da se u jednom ogromnom broju slučajeva zapravo radi o državi koja je pružalac određenih usluga na ovaj ili onaj način, na centralnom ili lokalnom nivou, a da onda neki realno politički organ, a to je ministarstvo, treba da tu presuđuje i da vodi politiku. I to smo shvatili da je neodgovarajuće. Mislim da treba sad iskoristiti ovaj dan, da ponovimo taj apel i da se zaista razmisli o promeni u tom pravcu. Je bila neka ideja zaštitnika potrošača. Ja znam da je to ovako delo još jedan zaštitnik nečega. Međutim, ustanovili smo i to smo pričali i dali smo taj predlog, uputili smo inače resorno nadležno ministarstvo trgovine, pošto taj zakon je, izmene zakona o zaštiti potrošača su takođe u kanalu za izmenu ili u pipeline-u, što bi se reklo. Tako da nadamo se da će se i taj predlog, da će doći na sto. I čini nam se da je to jedna od mogućnosti, nije jedina, ali jedna od mogućnosti. Potrošačke organizacije prosto nemaju dovoljno snage i potrebna je jedna čvršća institucija. To je bilo neko naše razumevanje i kako smo evidentirali, Ministarstvo trgovine je nadležno za politiku zaštite potrošača, ali pored toga još za niz drugih materija kojima, iznenadit ćete se, zaštita potrošača nije prioritet. Ima puno nekih značajnijih tema. Nekako je uvek ova na margini ovih tih aktuelnosti i bitnih stvari. Tako da možda je to jedan od razloga zašto imamo malo i taj zastoj kada je reč o napretku i na normativnom planu, a pogotovo kad je reč o primjeni zaštite potrošača na terenu. Ti si pomenuo jako dobru praksu ovde u Kragujevcu. To je Kragujevac je to na neki način svetla tačka kad je reč o zaštiti potrošača, sticem nekih okolnosti, možda zato što si ti odavde, možda je to jedan od razloga. I Zoran je jedan od veterana, ako smem da primetim,
zaštite potrošača u Srbiji u okviru mreže nacionalne organizacije potrošača Srbije, je li tako? A pomenuo si potrošačko savjetovalište koje je postojalo i pre. Znači, lokalna samouprava je podržavala, i to je jedna od naših preporuka bio i u okviru ovih izveštaja, da lokalna samouprava ima puna ovlašćenja, ima nadležnost, a jedino što treba jeste malo i budžet lokalni da izdvoji za subvencije potrošačkim organizacijama za podršku. Znači, svaki grad u Srbiji može da ustanovi svoje potrošačko savjetovalište. To je možda jedno lice sa pola radnog vremena dnevno. Često nije to i nije budžetsko pitanje, zato što je najozbiljnija prepreka potrošačkim organizacijama da tako nešto formiraju. Nije toliko radni sat, oni se ljudi time bave, već je poslovni prostor. Po pravilu lokalne samouprave raspolažu određenim poslovnim prostorom i po pravilu im 1/3 tog poslovnog prostora stoji nezauzeta zato što nije atraktivna, kako se zove, iz različitih razloga, klasičnim zakupcima, trgovinskim subjektima. Tako da ništa bi ih ne bi koštalo da recimo za početak dodele neke prostorije na korišćenje lokalnoj potrošačkoj organizaciji. To je naš apel malo možda više prema Kraljevu i Pančevu. Sad kad pričamo o ovim, Kragujevac tu već ima. Još jedna praksa, također si je pomenuo, jeste ta neka opomena prema propisima grada Kragujevca. Ona je propisana, predviđena. Nije kad je reč o Pančevu i Kraljevu, kad već govorimo o ovim gradovima kojima smo. Tako da smo mi ovim našim preporukama i tu pomenuli, uputili prosto sugestiju lokalnim samoupravama da razmotre tu mogućnost. Nije po zakonu o izvršenju predviđena više ta opomena, a ona je jako jedan zgodan instrument da građanin bude informisan koliki mu je dug, da ne bude, kaže, ja nisam znao, dobio zakucao mi izvršitelj na vrata, pravo iznenada, niti sam ja imao nikakva prethodna saznanja. Nekad, što se kaže, je sam kriv za tu situaciju, nekad su objektivni razlozi, ali ta opomena je nekako ipak zgodna prethodna informacija, jer ona na kraju krajeva omogućava da ode kod pružaoca komunalnih usluga direktno da komunicira, da pokuša da razreši tu situaciju pre nego što ona kulminira. A treća stvar koju ste pomenuli, to bih možda Snežana također pomenuo, znam da je objektivna stvar, nije dobar ekonomski položaj dosta građana. Nažalost, situacija je takva da sigurno postoje kategorije stanovništva koje nisu objektivno u mogućnosti da plaćaju komunalne račune u iznosima koji su obračunati i koji su prema cenama važećim za sve. A opet, s druge strane, građani i javnost na kraju krajeva nije upoznata da to nije pitanje koje mogu da raspravljaju u izvršnom postupku. Znači, javnog izvršitelja niti može da interesuje, niti treba da ga interesuje socijalni status, zato što nema ovlašćenja da tu okolnost uopšte raspravlja i da je ima u vidu. A zato je također jako bitno koliko lokalna samouprava i koliko pružaoci tih usluga mogu tu da učine. Kako je vaše viđanje ovde u Kragujevcu? Pa znate kako, ja zaista moram, a da to ne zvuči udvornički, da pohvalim lokalnu samoupravu. Naročito posle 2018. znači poslednje dve i po godine, mi smo imali u saradnji sa lokalnom samoupravom sprovođenje dva velika reprograma. Opet se je lokalna samouprava okrenula građanima koji neredovno izmiruju svoje obaveze. Ne mogu završiti ovu emisiju, a da ne kažem nešto i o građanima koji uredno izmiruju ove svoje obaveze, jer mislim da se i njima čini neka vrsta možda nepravde. Ali kroz ta dva reprograma građanima je data mogućnost da izmiruju svoje obaveze čak na 10 godina. To je zaista izuzetan reprogram bio i jedan i drugi, oslobađanje kamate i niz drugih pogodnosti. U periodu vanrednog stanja, mesec dana nakon ukidanja, nisu se obračunavale kamate. To je isto jedan vid pomoći i to i te kako značajan. Ali ono što je možda najvažnije od svega, možda je to vrsta pomoći koja je kratkog daha. Mislim da trebamo svi zajedno i sa lokalnom samoupravom i evo ovakve organizacije i ovakvi skupovi da apeluju i da se udružimo, da
utičemo možda na lokalnu samoupravu da izradi socijalne karte naših sugrađana, jer je zaista ova praksa u posljednje 3 godine, makar meni pokazala da možda i ne vidimo, ne obraćamo dovoljno pažnje ili jednostavno nevidljivo su upravo za nas građani koji su u teškoj materijalnoj situaciji. Moramo se okrenuti malo i tim građanima, ali sagledavanje nečije materijalne situacije zaista mora da prođe kroz sve filtere. Ne može se nekim samo potvrdama dodeliti nekome neki povlašćeni status. Jer, nažalost, svedoci smo u nekim situacijama da se i tu mogu raditi koje kakve manipulacije. Znači, tom problemu se mora posvetiti adekvatna, ozbiljna pažnja. To se zakonski mora regulisati i onda mislim da će svima nama biti mnogo jednostavnije i lakše sprovoditi i postupak naplate i izvršiteljima postupak prinudne naplate. A na kraju, eto, sem tog predloga da naredne neke zajedničke snage usmerimo ka poboljšanju, odnosno ka dobijanju socijalne karte, ja zaista moram da pohvalim građane Kragujevca. Sve vreme smo ovde pričali o građanima koji neredovno izmiruju svoje obaveze. Moramo znati da 90% građana Kragujevca redovno izmiruje svoje obaveze. Da pohvalimo penzionere kojima je izmirenje tih komunalnih obaveza nešto što je maltene sveto. Još uvek se kod tih starijih sugrađana zadržala ona praksa koja možda i nije baš tako loša, neću ništa da dugujem državi. Znači, ja pozivam zato građane, izmirujte svoje obaveze, ali morate znati svoja prava. I zaista pročitajte, verovatno niste baš bacili onu infografiku koja je odlična. Kolega Lišanin iz Kraljeva je spominjao, ali da svako od nas 61.000 je isporučeno na adrese građana Kragujevca, posveti tom edukativnom sadržaju 10 minuta, biće jasno sve ono što mi trebamo da znamo o izvršnom postupku. Biće nam jasne i naše obaveze, ali biće jasne i naša prava i prilikom pokretanja postupka, pre pokretanja postupka, u toku samog postupka. Tako da zaista mislim da ste vi pre svega učinili veliku stvar, bez obzira na to što je javno stambeno spominjano, hvala Bogu, jednom i u pozitivnom kontekstu. Vi iz USAID-a i Centra za evropske politike ste zaista učinili sjajnu stvar vezano za edukaciju građana i ja vam se zahvaljujem na tome i nadam se da ćete dobiti neku ideju za još neko takav dobar projekat kao što je ovaj bio. Da, ovo je bio jedna, ja mislim da prvi ove vrste koji se bavi ovom tematikom, tako smo barem dobili informacije do sada. Da. Kad je reč o izvršnom postupku, nismo do sada imali, nije bilo vjerojatno dovoljno interesovanja. Kao što rekoh, nezahvalna je tema, nepopularna, nekako ljudi beže od nje i pokušali smo da osvetlimo kako bi svim akterima na neki način pomogli i kako bi pomogli ono što jeste svrha izvršnog postupka, to je sprovođene određene pravne obaveze, odnosno akta koji je zasnovan na zakonu i koji mora da dobije svoj ishod u svakoj pojedinačnoj situaciji, jer to je ostvarivanje prava. I to je osnovna svrha izvršnog postupka. Mi smo imali serije ovih razgovora i diskusija. Možda bi mogli u ovom momentu, napravili smo jedan kratak, samo ovako siže nekoliko kolega i njihovih ovako rečenica koje su nam se učinile zanimljive kao sameri iz tih diskusija, pa potom ćemo možda moći da zaključimo razgovor. Trebalo da se ujednači jedna praksa ili da kažem normativa za sva ta javna preduzeća, na koji način bi se, da kažem, građani upoznali na koji način mogu da plate svoja dugovanja, da ne bi sutra došlo do, da kažem, javnog izvršitelja. Ono što bih hteo da kažem, da bi trebalo sva javna preduzeća da se uključe, da se donese jedan normativni akt koji će se uskladiti ta nebitno praksa naplaćivanja, samim tim i način i vršenja naplati i kontrole tih potraživanja.
Kada bi građani znali s kojim pravima raspolažu, oni bi naravno i dolazili više, mislim, na taj način bi dolazili da zatraže svoje pravo iz razloga ili da se požele na koji način će svoje pravo da zaštite. Građani nisu edukovani što se tiče svojih zaštite prava. S druge strane, oni imaju i način naravno da pokrenu vansudske postupke, ali naravno ne kreću u tu priču iz razloga i straha da oni te, na primjer, postupke neće dobiti. Tako da samo bih apelo, eto, nije sve samo do toga. Znači, neko koristi uslugu, svesno je nije platio, pokušao je da izigra sistem, ja to tako zovem. I ja sam građanin na kraju krajeva, ali smatram da je prva i osnovna obaveza svakog građanina koji koristi uslugu, ne plaže, ali mislim da lokalna samouprava treba da napravi neki rez, a pritom i mehanizam i rešenje koje će jednostavno preduprediti da više u ovakvu situaciju nikad ne dođe. Da podsjetimo da u zakonu zaštite potrošača obavezno je da se donese direktor da donese svih javnih komunalnih preduzeća, da imenuje komisiju za rešavanje reklamacije i savjetodavno telo, u kojoj mora da uđe na osnovu zakona zaštite potrošača i predstavnik evidentirane organizacije potrošača kod Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije. I pitanje koliko i kako i kad funkcioniše te komisije. Mnoge komisije ne postoje i savjetodavna tela u javnim komunalnim preduzećima. Neko će reći, pa kakve to veze ima sa ovom pričom? Kako nema veze sa ovom pričom kada tamo treba da se reši problem pre nego što uopšte krene zahtev za prinudnu naplatu ka javnom izvršitelju. I niko za to ne odgovara. Tu treba da tržišna inspekcija da nazire. Treba da izrekne meru. Međutim, naravno da ne. Imamo jedan paradoks. Evo, drago mi je što ćete ići kod, u razna ministarstva. Samo ja mislim da to nije dobar metod. Prvo i pre svega, u ovoj Srbiji se mora videti ko je potrošač, jer mi smo ti koji štitimo potrošača. Nemam ja ništa protiv da videte, naravno. Čak veoma poželjno, pogotovo kad realizujete ovako ozbiljne projekte i pošto ste veoma stručni. Ali ne idite sami, povedite nekoga iz potrošačke organizacije, ali nemojte voditi ove poltrone koje država plaća i koje se grebu po svakom projektu dobiju neka sredstva. Mi, evo sad smo imali nedavno neki dan, ja sam poludeo lično, mislim da ja ništa protiv što je Mihajlovićka primila delegaciju jedne organizacije potrošača, koja ima svog predsednika u EPS-u kao člana komisije za rešavanje reklamacije i savjetodavno telo. Naravno da dobijaju apanažu za to. I oni idu tamo i pričaju priče. Ovi, da još jednom pohvalim vaše aktivnosti na ovom planu, da mislim da su izuzetno korisne, da sam i u elektronskom formatu pogledala brošuru kad izvršitelj pokuca na vrata ili priručnik, sad nije važno, kao i štampano izdanje. I da mislim da ono što mi ovde možemo da radimo jeste da distribuiramo u što je većoj meri informacije koje su tu onako sažeto, jasno, kratko i nekim jezikom koji je razumljiv široj populaciji, informacije vezano za to gde su i šta su kada je u pitanju teren, ovaj zaista specifičan teren vezan za komunalne usluge. Tako da to mi je u stvari bila namera na početku, da zaista smatram da je izuzetno korisno i za naše ciljne grupe, mislim na ciljne grupe koje su u našem mandatu praksisa i naša briga o njima, ali i za širu populaciju, jer znam koliko u mom okruženju bilo korisno ljudima da po samom naslovu da pogledaju. Očigledno da to tangira većinu naših sugrađana i sugrađanki u cijeloj zemlji. Tako da, eto, pohvale, samo toliko od mene. Evo, imali smo prilike da vidimo neke light motive ovih diskusija. Kao što vidite, bile su vrlo i zanimljive i sadržajne, pomalo i žučne ponekad, ali je takva tema, izaziva emocije, izaziva pažnju, tako da smo pokušali da što je moguće približimo realnosti i da što objektivnije izbalansirano tako prikažemo za neku širu javnost. U međuvremenu smo dobili nekoliko pitanja kroz komentare sa Facebooka, kao što rekoh, pošto idemo uživo na Facebooku. Pored ostalog, evo čisto da pomenemo, ovde je pitanje te takozvane medijacije, odnosno posredovanja.
to ja ću tu koleginicu Smiljanu da zamolim možda za komentar. Čuli smo i kroz ovu i kroz razgovor. To je jedan od instituta, zakon ga je propisao. Nije baš lako ga primeniti u praksi jer javni izvršitelj je istovremeno i nosilac javnog ovlašćenja i upravlja samim izvršnim postupkom, preduzima izvršne radnje, a sad još treba i da posreduje. Malo je komplikovano to. Kako se vama čini mogućnost primene tog instituta? Teško. Instituta medijacije, konkretno kao medijacije, primena je moguća. Nama je data mogućnost u zakonu da budemo u izvršnom postupku i medijatori. Medijacija, posredovanje u izvršnom postupku nas kao javnih izvršitelja se svodi na to da mi izvršnim dužnicima objašnjavamo kako, bukvalno toga, kad nam dođe izvršni dužnik i kaže, ali ja sam platio. Pošaljemo izvršnom poveriocu podnesak, ispostavi se da nije. Zašto nije? Odnosno, on jeste. Ali naša medijacija se svodi na informisanje izvršnih dužnika kako treba da plate dug. Evo, gospođa Ćirković zna, ako se ne pozove na svrhu uplate, zna se kako se to knjiži. Ne može se, znači, knjižiti, ti si napisao iznos, uplatio i to je to. Nije. Znači, naša medijacija se zapravo svodi na informisanje i obuku izvršnih dužnika kako treba da plaćaju dug. Ja mogu odmah da vas se nadovežem na ovo sledeće pitanje. Znači, rekli smo, posredovanje nije još dovoljno u praksi, jasno. Pokušavamo i tu da se ta tema malo više osvetli, ali za sada je to jedna razmena informacija. Znači, da poveže te dve strane, kaže, evo, dajte vi podatke, dokaze, vi dokaze. Poverilac na kraju krajeva uvijek može da odustane, odnosno povuče predlog i uvijek može da nastavi postupak u delu u kojem ustanovi da ostaje potraživanje, da nije plaćeno. Ovdje imamo jedno pitanje, vrlo je zanimljivo. Kaže, šta znači da izvršitelj ne ulazi u verodostojnost isprave? Naravno, niko to nije rekao, ali rekli smo ne ulazi u sadržinu vezan načelom formalnog legaliteta, ali šta to zapravo znači? Javni izvršitelj, kad dobije predlog za izvršenje na osnovu verodostojne isprave, odnosno računa i zakon taksativno naravno i navodi šta su sve verodostojne isprave, vodi računa samo upravo o formalnim stvarima. Šta ta verodostojna isprava mora da sadrži? Da li je sadržaj verodostojne isprave zastareo, pola, ceo, dva meseca, tri meseca, javni izvršitelj po službenoj dužnosti o tome ne vode računa. Na izvršnom dužniku je da, kad primi rešenje o izvršenju, a praksa je da javni izvršitelji, pored rešenja o izvršenju, šalju i predlog kao prilog, znači predlog izvršnog poverioca, da se vidi da bi upravo izvršni dužnik mogao na osnovu priloga da utvrdi šta je zastarelo, šta nije. O tome ni sud čak ne vodi računa, nisu vodili u izvršnom postupku, ne vodimo ni mi. Znači, samo formalne elemente koje verodostojna isprava mora da se drži. To je važno da pomenemo, ne odnosi se samo na javne izvršitelje. Ovde pričamo danas o komunalnim predmetima, o svim onim drugim gde sud vrši, sprovodi izvršni postupak, donosi rešenje i isto ne ulazi u sadržinu isprave, nego prosto je to načelo formalnog legaliteta. To znači da ne možemo da raspravljamo sadržinu. Ali ispituje se da li isprava zadovoljava zakonske uslove koji se odnose na verodostojnu ispravu. Da bude verodostojna isprava. I to je suština te. Ovdje je također jedno pitanje u vezi sa tim. Ja se izvinjam ako mogu da se uključim. Znači, ne vodi izvršitelj računa o poslužbenoj dužnosti. I opet naglašavam, hvala vam, po službenoj dužnosti. Ne vodi računa po službenoj dužnosti o zastari. Pitanje glasi da li možda znate u kom procentu se koristi zastara kao način izbjegavanja plaćanja, koristi zastara kao način izbjegavanja plaćanja duga, ne može da se koristi zastara, već je to prosto okolnost koja nastupi ili ne, je li tako? Ali prigovori, to je najčešći razlog, je li tako, u prigovorima? Jeste. Ali ja mislim da je to više pitanje za gospođu Ćirković, po obzirom da se predlozi za izvršenje periodično dostavljaju javnim izvršiteljima, što znači da je mogućnost zastare slučajno ili namerno relativno malo. U
ne mogu u zadnjih godinu ili dve dana. U novije vreme jeste, to je manje prisutno nego ranije, da. Da se razumemo, govorim samo o javnom komunalnom preduzeću. O Kragujevcu ovdje, jeste. Jeste, prosto treba znati, imati u vidu da zastara nastupa, naravno, protekom godinu dana, ali od datuma do speća onog periodičnog mesečnog potraživanja, što znači, primjer radi, ako imate onaj jedan račun sa 10 mesečnih potraživanja, postoji mogućnost da, recimo, od najstarija dva budu zastarela, a preostala ne, je li tako? Tako da to je također jedna stvar. I drugo, vi ste pomenuli prigovor kada se ulaže, mora da prati dokaze. Ne može samo na rekla kazala. Tako je prigovor koji sadrži razlog zastarelosti. Prosto je to notorna okolnost i za to nije potrebna dodatna dokumentacija. Dovoljno mora dužnik da se pozove na zastarelost u prigovoru. Međutim, ako je sadržina prigovora vezana za plaćanje dug ili nešto slično, onda moraju ti dokazi da se prilože uz prigovor. U suprotnom, taj prigovor neće biti uvažen. Znači, moraju da se daju dokazi. Ovdje je bilo reči, znači, o zastari. Ja znam da je, kao što rekoh, da su javna komunala malo i pod pritiskom. Je li tako? Dolazi rok, zastari, vi onda prosto morate ta potraživanja, a nemate ovlašćenje da otpišete ta potraživanja. Pa nemamo ovlašćenja, tim pre kada pričam samo o javnom stambenom preduzeću, to su pre svega potraživanja koje komunalne kuće imaju ka građanima. Ono što je važno istaći, možda će neko staviti prigovor, odnosno uložiti prigovor zastare, ali to ne znači da će, kada pričamo o Kragujevcu i o javnom stambenom preduzeću, a upravo na bazi saradnje sa organizacijom potrošača, to ne znači da će na sljedećem računu taj dug koji je nastao recimo od 2010. godine da se on neće iskazati. Dug će biti iskazivan sve do trenutka dok se on ne izmiri. Naravno, nije interes komunalnih preduzeća niti javno-stambenog preduzeća da pokrene postupak protiv dužnika koji ima neku obavezu koja je stara, ne znam, 2-3 godine, jer će takav, ako se radi samo o toj vrsti obaveze, jer će takav korisnik te komunalne usluge sigurno će istaći prigovor. I samo da nam bude jasno svima nama, prigovor zastare, za taj prigovor znaju svi korisnici komunalnih usluga. Nema tih koji ne znaju da komunalne usluge zastarevaju za godinu dana. I to je, izvinite, da računaju upravo tih godinu dana. Kako to se računa. Tako da ćemo takvi građani koji pokušavaju da iskoriste zastaru, doći će sutra možda u nezgodnu situaciju kada hoće da prodaju svoju nepokretnost. U takvom slučaju, znate, njima će na kartici koju će im dati javno stambeno biti evidentirana obaveza koja je nastala recimo 2005., 2007. ili 2010. godine. E sada je tu pitanje da li kupac hoće da kupi nepokretnost koja je opterećena nekim dugovanjem. Mislim da je sve manje takvih kupaca. Tako da zaključak ipak može biti ono što ste vi napisali u često spominjenoj infografici. Vodite računa o svojim računima. Imamo još jedno pitanje. Upućujem ga Zoranu. Opet pominjali smo ugroženog potrošača. Mi malo i apelujemo da se taj institut više koristi u praksi. Kakva su tvoja iskustva? Znam da u nekim materijama je počela primjena tog instituta u nekim sektorskim oblastima. Kako to funkcioniš? Pa, iskreno, to ne funkcioniš. To je jedini odgovor, zato što ugroženi potrošač mora da ima svoju definiciju. Dakle, ugroženi potrošač može biti, recimo, stanovnici nekog ruralnog dela koji ne dobijaju usluge na način na koji je predviđeno. Ugroženi potrošač može biti, recimo, trudnica koja zbog svog stanja nije u mogućnosti da koristi usluge kako treba, recimo da iznosi smeće. I to je ugrožen potrošač. Da to nije nužno lice koje je upućeno socijalnu pomoć ili nešto slično. Ne, naravno. Ovo što si ti sad pomenuo tiče se energetski zaštićenog kupca koji u lokalnim samoupravama može da ostvari pravo na besplatne kilovat sate, odnosno na kubike gasa. I to u Kragujevcu, u drugim gradovima Srbije, postoji. Dakle,
to je neki poziv, dakle, potrošači. Znači, reč o korisnicima gas. Gasa i struje. Električna energija, tako je. Nemojte me držati za reč, ali mislim da je 150 kWh struje, odnosno slična količina gasa. Dakle, to je delatnost lokalne samouprave. Zna se put, postoje gradske uprave koje vode računa. Nakon prijema određenog zahteva koje mora biti odobreno od strane centara za socijalni rad u tim mestima, dakle, lako se dokaže da li je neko energetski zaštićen kupac, ali govorimo samo u energetskom smislu, dakle i u sektoru energetskih zakona. Ugrožen potrošač je, dakle, apsolutno šira kategorija i, nažalost, već smo rekli, ne postoji način da se on zaštiti, jer izvršni postupak ne određuje uopšte svoj ishod prema ugroženom potrošaču, jer na kraju krajeva mi ne znamo ko može ostvariti pravo ugroženog potrošača u smislu ovog zakona. Kako da ne, no. Apropo tih ugroženih potrošača. Ako neko zna koliko ima građana u teškoj situaciji materijalnoj, znamo mi kao izvršitelji. Što ne znači da su ti ljudi možda jedni od najboljih platiša. To moram da kažem. Mi smo svesni u kakvoj su situaciji, svesni su i oni. Dođemo do nekog dogovora, verujte, pored penzionera, ugrožena ta kategorija potrošača vam je, prosto meni dođe da plačem. Profesionalno. Mi je žao. Da, mi smo u tokom ovih diskusija imali te primedbe da se nekada u lokalu ljudi se znaju, je li tako? I onda kažu, mi znamo ko je veliki dužnik, to je onaj što ima veliku kuću, ima nekoliko vozila i tako dalje, on duguje milione. To je teško naplatiti. Naravno, onda s druge strane čujemo pružaoce komunalnih usluga koji tvrde ne, nema selektivnosti, mi preduzimamo radnje prema svim dužnicima. Ali činjenica jeste da nije ekonomska kategorija taj tako koji je dužnik. Određuje, nije uvek ona presudna, nego su nekako, nekad je to psihologija, nekad je to situacija, nekad je to ono što smo rekli, objektivna situacija u kojoj svaki građanin može sticajem okolnosti da se nađe i da nije nikakva sramota. Na neki način, možda i da zaključujemo razgovor sa time, pozivamo sve koji nas prate danas i koji će videti ovaj snimak. Naravno, on će ostati na Facebooku i moći će da građani izvrše uvid i kasnije. Pre svega, iskoristite ovu mogućnost, preuzmite ovu brošuru na internet stranici Centra za evropske politike. Ona pruža neke osnovne informacije, nema neku ambiciju, naravno, da da odgovore na sva pitanja, ali i na neka osnovna pitanja šta kada izvršitelj zakuca na vrata, dobit ćete jedan odgovor, ima nekoliko strana, isto se odnosi na ovaj infografik, on ima dve strane, znači obratite pažnju, molim vas, okrenite i na drugoj strani, ima također zanimljivih i važnih informacija i nije bauk. To je jako važno napomenuti da javni izvršitelj nije bauk. To pokušavamo da približimo građanima, da skinemo tu malo stigmu javnosti, da javni izvršitelji su tu dostupni, da može se dužnik obratiti javnom izvršitelju, dobiti informaciju i u pogledu konkretne situacije, znači šta je ta isprava, na šta se odnosi, šta može da preduzima. Znači, to je jedna situacija, možete se direktno obratiti, nije nikakva niti sramota, niti ima razloga da se beži od javnih izvršitelja. Kancelarije javnih izvršitelja rade, naravno, u radnom vremenu koje važi za sve, rekao bih, organe, čini mi se, s obzirom da ste nosioci javnih ovlašćenja. Naravno, postoji mogućnost da se obrati direktno poveriocima, javnom komunalnom preduzeću koje je podnelo taj predlog i tamo da se raspravljaju ona pitanja koja su iza isprave, verodostojne isprave koja može eventualno da bude, da se na osnovu koje da se pokrene postupak. Ako vam i dalje nije mnogo toga jasno, ima na internetu također dosta podataka, a možete se obratiti i
potrošačkim organizacijama. Nije ih mnogo. Zoran je pomenuo, ima 9 nekih takozvanih regionalnih potrošačkih organizacija. Mislimo da je to nedovoljno i zato apelujemo na lokalne samouprave, pored ostalog, da podrže organizacije svog grada, da im daju podršku putem subvencija, ovo što je Nebojša pomenuo, putem prostora za rad. Znači, da obezbede prostor, naći će se onda, kada imaju uslovi, onda će naći se i zainteresovani ljudi koji su i stručni i koji su spremni da se angažuju da pruže pomoć, podršku, savjetovanje građanima. Tako da, ja se nadam da smo na neki način zaokružili ovu temu za ova tri grada. Izveštaji za sva tri grada će biti, kao što rekoh, dostavljeni lokalnim samoupravama i bit će također dostupni na internet stranici Centra za evropske politike. Ti izveštaji konstatuju neka osnovna pitanja koja smo evidentirali tokom rasprava i neke opet vrlo osnovne preporuke koje su pretežno usmerene, kao što rekoh, lokalnoj samoupravi, jer mislimo da ona najviše može da učini na planu informisanja građana i na planu afirmisanja te jedne kulture, razmene informacija i komunikacije između svih aktera u ovim stvarima. I na taj način, ne treba niko da se ljuti, ali se nadamo da će biti manje posla, makar u ovim komunalnim predmetima za kolege javne izvršitelje, i da što više pokušamo da preveniramo ovu situaciju da izvršitelj prosto manje kuca na vaša vrata. Ja se zahvaljujem i kolegama koji su danas bili online. Znači, to su kolega Novica Lišanin, član Gradskog veća Kraljeva, zatim Filip Stanković, javni izvršitelj iz Pančeva i Sonja Prostran, pravni ekspert projekta USAID Vladavina prava. Ostajemo naravno na vezi, mi smo vam dostupni, dostupni su na internet stranici naši kontakti i dalje možete nam dati vaše komentare, primedbe, pa čak i ova pitanja kao što su ova koje smo dobili tokom emisije. Zahvaljujem se svim učesnicima danas i želim vam prijatan dan.